da izuzetna pažnja se u poslednje posvećuje voćarstvu. Nedostaju nam samo ti veliki tržni centri koji bi to sve otkupljivali i distribuirali na tržište. Ovako smo na pijaci zelenoj prepušteni praktično nakupcima, oni nam diktiraju tempo i često se događa da voće koje se proizvodi u našim voćnicima bude mnogo skuplje nego recimo pomoranđa, banana ili neko drugo južno voće. Svi ti poremeći na tržištu morat će kad tada se srede i jednostavno kada jedno ozbiljno ministarstvo poljoprivrede kada sredi stanje u svojoj zemlji, onda može da razmišlja i o tome kako će tržne viškove da prosledi i van naših granica, s obzirom da znamo da su u poslednje vreme maline, jabuke, neko drugo voće i tekako napravile dobar prihod u našem budžetu, s obzirom da maline imaju izuzetno visoku cenu. Dobar dan. Evo, ja ću sada probati ovako putem telefona da odem do Pridvorica, da pozovem našeg stočara. U Pridvorici bi trebalo da je Milanče Stojanović, naš poznati stočar. Alo? Da. Domaćine, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, ko sme da budi Pridvorčane ovog jutra? Jesi još uvek spava na selu? Pa kako da ne, ja se sadir. Evo, šalim se, normalno. I zvao, evo si malo kad nije. Da, da, da. Evo, ovih dana ste čuli i upućeni ste, znam da vi to sve pratite kao jedan od najvećih uzgajivača goveda na ovom području. Šta se ovo sve dešava oko toga, pre svega oko mleka, kažu, ni manje krava, ni više mleka. Šta se to dogodilo? Pa dogodilo se da, još po kuzna koji put se pokazuje da u ovoj zemlji poljoprivreda nikom nije stala ni do bilo čega i da je haos, to se događa. Pa šta, kako to da prevaziđemo? Koliko vi trenutno u vašim štalama imate goveda? Pa da vam kažem, ja sam... kako da se izrazim, sluša neko to. Da, da. Ja sam rob ovoj zemlji. Imam 35 grla, konstantno držim i šta sad radim? Da prodam, malte ne nema kom ni da prodaš. Ja znam, vaš otac je to radio iz ljubavi, a vi? Pa zar ja nisam? Zar ja nisam i to još ti održava to. Da. Da čuvaš toku, nemaš račun i... Ali opet, ja mislim da ovo neko zna da pljak ipak se teško otuđuje od zemlje i od stoke i za to ovako i radi. Da, vi da bi prihranili toliko goveda, vi morate da imate i ogromne parcele pod kukuruzom, pšenicom i drugim... Pa jesu, da vam kažem, prošle godine znate da je meni 40 hektar prošle godine poplavljena zemlje. Zemljište, jest, da. Evo, ove godine opet nisu radile, podudamo opet, mi poplavljamo 10 hektara. Tako da više čovjek ne zna ni gde će, ni šta će, a mator sad ide negde, ne me razumete. Da počinjete nešto iz početka, je tako. Pa šta sad ovo što stalno kao nešto daju besplatno neko seme, pa nešto, kompenzaciju neku, recimo, ja znam da vi imate sigurno i uzgoj svinja, raznovrsno poljoprivredno domaćinstvo, to što kao sada nude otkup svinja za kukuruz, merkatilni i tako dalje. Slušaj, ba to ima na televiziji. Da. Za sad to ima na televiziji. Da, da. I to ne na svako, je li tako? Svako, to će bolje, jer možda ima nešto za odskuša toga. A ovo i dole, južna za ova Srbija, od Beograda pa dole, to ko mi smo... Da. I šta sad vi radite sa tolikim mlekom? Šta radim? Evo konkretno. Da, konkretno. Svaka godina koja dođe proletnja setva, evo setva se već počinja, sam učin sve nešto detaljno, je skuplja od prošle godine za 20-30%. Isto i ova.
A kukuruz, naša roba, pšenica, sve ostalo što mi proizvodimo, sve je jeftinije za 20-30%. I da vam kažem, ajde izdržite vi sad to, ja ne znam, ja znam da i radnik, nije ni njemu lako. Sve da, u istom sosu, da. Što sad ostalo ovo malo seljaka za ovo i mislim da će da završimo posao. Jer vi sad trenutno nekome isporučujete mlijeko? Pa kako da ne? Da, ko sad trenutno otkupljuje? Pa ja po granicama dajem. A, granica iz Mladenovca. Mlekara koja malo, ja bar mislim bolja od ostalih. Ali meni su najavili da ne povećavam količinu mlijeka, nisu mi još rekli da smanjite. Smanjim količinu, a da ne povećavam. A šta sad, meni se naprijed, evo konkretno, juče mi se otrlila jedna junica, prekjuče mi se otrlila jedna krava, ima još 50 telu, znači za desetinu 15 dana će da imam veću količinu mlijeka. Da. Šta sad da radim? Da. Da mlijeko na put. Da, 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 svrlo nezgodna situacija, oni kažu da te viškove sada pretvaraju u mlijeko u prahu. Pa gdje znam, se... prita se, na primjer, da. Evo kogato znam za ovu karu, vidite da je kada je prepunjena sa mlijekom u prahu. Da, da, da. I oni nemaju račun to da rade, i šta znam šta je, nisu ni oni krivi. A imamo i uvozno mlijeko. Pa to je, to je uništilo, to će naći do ništi. Oni ljudi imaju te prelimane velike po inostranstvu, da su im pustili da im možda izvoze koliko hoćeš. Da. I on izvozi mlijeko, sad kako to mlijeko, ja ne tvrdim, ali mislim da je to sigurno mlijeko u prahu, koji zna, možda čak i ja ne znam, opet ne mogu da... Da tvrdite, da. Da se bati kod njih tamo u punim zapadnim zemlja. Govorite to u Srbiju, sad ja ne mogu, ne tvrdim to da je tako, ali verovatno je tako. Da, i još samo da ovako iskoristim ovaj, dok ne dođemo kod vas normalno u Cerovac i uverimo se u sve, da vas pitam, evo pred nama je ponovo Novosadski sajam, da li se pripremate? Ne. Nema ništa, ja idem junice za Novosadski sajam, ali neće da si idem sajam. Muka je i to. Pa nema više, to više i nema smisa ići na sajam. Odeš na sajam, niko ne traži mene da pošto i da me voli, ali neki osnove, to je rasulo, mislim, tu nema ništa, teraj se kako znaš, znaj se kako znaš. Evo ti konkretno znaš da je nekad na sajamu Palanka, Palanski sajam je bio nekad na ubedljivo najbolji u Srbiji. Da, posle Novosadskog uvek je bio... To su predolazili u Palanku i ministri i zamjenik. I stručnjaci za mlijeko, za... Ovo sad niko ne šiša nikog za 2 dinara. Da. A otići do Novog Sada sa dobrom junicom je muka velika i za grlo i za vlasnika grla. Pa kako da nije, Zare, to treba prvo da pripremaš, ja je do mene do duše, ja znaš ti, da mene svako uvek hranimo, da još uspevamo nekako da ovo što da odričemo se svega i svačega stoku, ti ne možeš primiti stoku za mjesec dana. Da, da. Moja stoka možda i na sajam uvek. Da, da. I to mnogo košta. Naprimjer, sajam neće, sajam je sve u stočarstvu. Sad se vidu ljudi, sad se razmenu mišljenja, sad vidiš ti šta ima naj u Kraljevo, naj u Kruševac, naj u Valjevo. Da. To je nešto malo značilo, a i u krajnjoj liniji malo se ljudi sretni i popričaju. Ovo je sad, šta znam, ne znam šta će da bude. Ništa mi znači, ovako, ja te molim u ime ove dečice i onih koji mlijeko piju, a i starih ljudi, da još malo izdržite, da vas ta ljubav još malo drži, pa valjda će da se nešto... Ja nisam, da ti kažem, ja neću da odustanem, bio ja odustao, ja sam stoku voleo više i volim i dan danas i održavam stoku lepo i to sve, ne mogu da odustanem, zato što nemam gde, da. A i neću da ustanem, dok mogu ja ću da radim, ali je to žalosno i 6-7 godina mlijeko nije poskupilo, umjesto sada skoči neki dinar za mlijeko ili ajde, bar da ovo, oni sad ti, što vidiš, što ovo kad ti, on ti, nemoj da nosiš od 50 kila manje nosi mlijeka. Da, da. Što radi na 50 kila mlijeka? Umjesto da uzme i kad ima više, pa da na taj način vezuje proizvođača, kao što se to radi svuda u svetu, da. Da vam kažem, i šta se ovo radi, ovo niti sad možeš da prodaš stoku, treba ti neki papiri, neki bogovi, pasoš, jedan pasoš sad košta,
da izvadiš za teren košta preko 2000 pasoš. To mislim da to nije normalno. Šta će ovo radi? Ja niti sam pametan, niti bilo šta. Svako bi da se malo ogrebe o našeg poljoprivrednika. Da. Uzima, dokle ćemo i mi, ja ne znam, više da kupiš nešto novo, nešto, neku valatku, to nema, pa ne možda posebno, evo jednostavno, ja sam i treba nafte da kupim. Da, umjesto da se da poljoprivredniku nov traktor, nove mašine i da ga veže da to vrati kroz proizvodnju, što bi bilo logično, ali tako, pa ne znam, ovako izgleda lako kada ja pričam, vjerovatno da neko o tome razmišlja, ali nažalost... Ja mislim da neko razmišlja da ne bi bilo ovako. Da ne bi bilo, što ga je, uglavnom su... Evo, pravi se ti nisi proizvodjaš poljoprivredniku. Da, da. Ali svinje su bile do 180 dinara da se prodaje. Da. Sad su svinje pale na 100 dinara. Jest. I neka, aj, pale, propalo. Ne. Da vi može da, ali potrošnja u mesarama nije povećana. Ne, ne, ne. Ne razumete da će da neko između uzima kajmak. A je, bre, ovo. Da. Bikovi, ja sam počeo da to vidim i bikovi. Da? Jedna sam prodao, imao sam 5 bika pre mesec dana, mesec i po. Jedna sam prodao bikovi, bili 2 evra, ja sam prodao po 1,8 i to sam imao bikovi, što malo da ima da vidiš što je bikove. I to kažu, lete neki nakupci direktno u dvorište i nos, nema. Ja zvao sam dosu ovo što ima glanicu, mesec dana me, zvao sam ovoga u palanku. Da. Našu uklanicu, i on čovjek nema de, da li da kupio na drugu stranu, ja pojma nemam i ja ne mogu to od njegov, to je privatno, ne mogu... Sigurno. Da će da kupi, da neće, to je tako. Eto, hvala na ovom iskrenom razgovoru, zakazujem ponovno druženje tamo negde u Pridvorici, pa da, i ovo je moj ovaj studio sada pod otvorenim nebom, ali ćemo da se preselimo na tu vašu, kako kažu, kancelariju pod otvorenim nebom. Pozdravite vaše ukućane. I vi, vašu familiju, vašu osoblje. Hvala lepo, prijatno. Bio to Milanče Stojanović, veliki, veliki poljoprivrednik iz Pridvorice. Čuli ste koje su njegove muke. Prosto je neverovatno, poštovani gledalci, da neko može da proizvede toliko, da ima toliko grla u svojim štalama, da osvaja svake godine na Novosadskom sajmu prva mesta za domaćeg simentalca, da jednostavno obrađuje silne hektare i da evo on jednostavno postavlja sebi pitanje dokle, zbog čega, za koga, nikoga ne razume, nikoga ništa ne pita. Tako da, kad se postavi pitanje, pa zašto ovo nije dobro, zašto je... Evo ga odgovor. Znači, na mestu u Ministarstvu za poljoprivredu, bar do sada, nismo imali neku ličnost od autoriteta, ličnost koja nešto zna. Uglavnom su završili mnogi ministri na sudu ili u zatvoru, što znači da se stvarno u ministarstvu nije radilo kako treba. Vidjet ćemo šta će se sada događati. Očigledno da nije jednostavno sve te parametre postaviti na svoje mesto, ali tek za mene je merodavno ovo što smo sada čuli od poljoprivrednog proizvođača koji toliko proizvodi, toliko radi, a da praktično od toga nema nikakve koristi. I da se zlo bude još veće, sve ono što je poplavljeno prošle godine, to je zbog toga što nije na vreme urađena, nije melioracija, nisu očišćeni kanali, jednostavno stogodišnje vode se jednom dešavaju u 100 godina, ne mogu dva puta, tako da jednostavno i tu je jedan očigledno nemar zahvatio, posledice su velike, a ceh znamo ko plaća. Evo, čuli smo Milančeta, mi ćemo malo kasnije da probamo da dobijemo i neku mlekaru, da vidimo zbog čega su smanjene količine otkupa, zbog čega ne otkupljuju kada stočari imaju i višak, šta sa tim viškom mleka. Prosto je nemoguće da ne može da se preradi i da se to mleko izveze, pogotovo mora se priznati, svet gladuje, svetu je potrebna hrana,
a mi ne znamo šta ćemo sa njom. Jesmo mi mala zemlja, mali proizvođači, ali jednostavno ne bi smelo da se dogodi da ono što proizvedemo, da moramo da dođemo i da budemo u situaciji da to i bacimo. Volao bih da imam tu sagovornika pored mene, pa da o tome pročaskamo. Nažalost, mi smo čuli Pridvoricu, odakle je upravo i naš proizvođač, ima i državnog sekretara u Ministarstvu poljoprivrede. Verovatno će ovih dana doći i on ovde da razgovaramo o tu temu, pa će možda on da nam kaže nešto više o tome kakva je strategija ministarstva i da li će ovog leta u poljoprivredi da se postave i neki normalni pravci, a sve u cilju da što se proizvede to i da... Dobar dan! Evro i franak malo na gore. Evro i franak idu gore, a dolar stoji. Dolar stoji. Evo, iz prve ruke čuli smo kursnu listu, znači evro i švajcarac idu malo gore, a dolar stoji na starom praktično od juče. Inače, gospodin koji svakog jutra prođe ovde, ima svoju menjačnicu i ovako iz prve ruke dobijamo i kurs na taj dan koji važi. Kurs inače menja se praktično preko noći. Razne uticaji su na kurs. Jednom banka otkupljuje devize da bi sačuvala odnos, drugi put pusti malo veću količinu dinara i jednostavno valjda stručnjaci znaju šta rade. Kažu da ne valja kada je dinar mnogo jak. Amerikanci se raduju, oni sada uglavnom dolaze na letovanje ovde, s obzirom da je dolar ojačao i kod njih je ovde sada... Da, zato će roba da bude skuplja. Evo ja, pošto sam dobio i kaficu i čaj, ne znam odakle da počnem, ajde, počet ću se čajem. S obzirom da smo čuli šta kaže naš poljoprivrednik, ali ja kad god odem kod njega, ja se oduševim kako je to domaćinstvo. Dobar dan, dobar dan. A da probamo mi ipak da pozovemo jednu mlekaru. Kuč mlekara je firma iz Kragujevca, inače ima svoju veliku farmu u Lapovu. Oni imaju svoja grla, oni otkupljuju mleko, pa ukoliko mogu da dobijem. Nekako je možda i normalno što se niko ne javlja na telefon, jer farma je velika, verovatno svi rade. Dobar dan, izvolite. Šta je bre, šta snima? U programu ste. U programu sam, u redu. Molim vas, gospodine, ja sam u programu. Da. Pa što je? Da. Pa šta, ne valja? Pa to je dobro da vidi se taj auto. Da. Ha? Upravo... Šta smeta to? Ne, nego... Smeta ovde ako je, pa onda smeta i tamo. Pa što je onaj onda auto, onda? Tamo je iza kamere. Pa dobro, kad smo stigli iz Švedske? Dobar dan. Pa došli u petak. U petak, da. Kako je tamo vreme? Joj, zajebano, sad kad sam ja krenuo. Da, hladno. Sneg. A kad sam krenuo suvo ovako, bilo i lepo vreme, cijela Evropa lepo vreme. Ma kap, kiše nije bilo.
sad tamo da, šlijef. E, sad je ovde lepo. A onda. Da. Od oldtajmera ne odustajete? Ne, nikada. Nikada. Je li tako? Ja mislim da je to mnogo bolje nego novi automobili. Sa kompjuterima. On izdrži ceo put, je tako, od Švedske do... Ma kako, da. Ma jo, može da ide... Ma ovo je mašina bogovska, ma to je da. Šveda napravi. Pa ti su automobili probili led u Americi. Ćao. Zdravo. Šveđanima. Da. Da bi posle prodavio automobile. Oni se pitali Amerikancima koja to zemlja pravi ovako dobre automobile. Ja sam čuo da Šveđani daju garanciju za ceo svet, za svoju, a samo za Srbiju ne daju garanciju. Zbog puteva. Malo sam, malo sam izašao sa automobilom. Moj, moj. Da. El može? Ne može? Nemoj uvijek parkiraš tu čoveče. Da, da. Evo. Uvijek imam problem da izađem. Evo jedan problem oko parkiranja, to je stari problem ovde u, kod nas. Čovek došao iz Švedske, parkirao na ulazu, drugi vozač ne može da izađe i eto. Evo, auto, lep, Volvo 244, stigao iz Švedske. Eto, ja sam izgubio sagovornika. Dobro je da nije bilo tuče. To, kod nas u Srbiji se tako rešavaju stvari. Kada ne mogu da se dogovore, gde će ko da parkira. Evo, ja sam zvao Lapo, probat ću sada neku drugu mlekaru, da evo idemo do Velike Plane, da vidimo slučajno da li u Lapovu nismo mogli da dobijemo nikoga. Telekom Srbija. Eto. Besplatno obaveštenje. Broj koji pozivate je promenjen. Za više informacija pozovite 11811. Eto. Znači, promenjen je broj. Probat ćemo mi i neki drugi broj. Ajde da vidimo, možda je ovaj u funkciji. 21 085. Takođe. Evo, takođe je promenjen broj, znači ne možemo da dobijemo ni mlekaru Velika Plana. Probat ćemo još jednom mlekaru Kuč. Dobar dan, hvala. Izvolite. Evo, nema nikoga ni u mlekari Lapovo. Lepo je vreme, sigurno svi ljudi nešto rade. Ja sam imao ovde i neke telefone. Dobar dan, dobar dan.
otkupna mesta. Nažalost, i zemljoradička zadruga Gazanja više nije nešto u funkciji. Mlin ne radi zbog isključenja struje. Čuli smo pre nekoliko dana razgovor sa još uvek aktuelnim direktorom zadruge, gospodinom Stanimirovićem. Moče sam najavio da uvek je tradicionalni sajam poljoprivredne u Novom Sadu početkom maja i tada stvarno naša opština predstavljala se sa 15 kolekcija junica i sa 5 do 10 kolekcija ovaca rase Winterberg. I moram priznati da su uvek bili u samom vrhu i da su osvajali prva mesta. Ali čuli ste od našeg proizvođača da i to više nema svrhu. Tri dana koliko oni provedu, pa i više na tom Novosadskom sajmu, praktično niko ne pita za njih. To su uslovi pod kojima se tamo spava. Muka je to i za goveda, jer i za to vreme ja sam bio nekoliko puta, moraju da se muzu krave. Velike količine mlijeka se proizvedu na samom sajmu. Oni su se organizovali jedno vreme, pa su tamo slali dečim obdaništima, školama, bolnicama to mlijeko, samo da se ne bi bacilo. Međutim, i tu nije imao ko da ih organizuje i da dođe i svako jutro da se to mlijeko prikupi, odnese. Jednostavno, bili su i tu poljoprivrednici prepušteni sami sebima. Tako da malo po malo ljudi su izgubili interesovanje za ovaj međunarodni sajam, a opet kažem, Palanka je imala izuzetno dobro organizovani sajam. Odmah posle Novosadskog sajma održavao se i sajam u Smederevskoj Palanci, gde se praktično, gde su se okupljali stočari iz celog ovog podunavskog Braničevskog okruga. To su bila najbolja grla sa kojima ovo područje raspolaže, s obzirom da u Velikoj Plani postoji i stočarski zavod za osemenjavanje grla visoko plodnih junica. Znači, sve smo tu imali na dohvat ruke, međutim i to nismo izgleda umeli da iskoristimo. Ja očekujem da mi u goste dođe i gospodin Mitar Jakšić, rukovodilac stočarstva DOO, koji je inače i glavni organizator stočara na ovom području i koji praktično zna svako grlo na ovom području. Kvalitet, poreklo, koliko mleka daje, jednostavno godinama se to prati i radi, tako da jednostavno ništa se nije prepustilo slučaju, ali nažalost i ljudi koji rade u stočarstvu, pitanje je, kao što je rekao Milanče, da li radi iz ljubavi, jer čovek koji se bavi 50 godina stočarstvom i više, teško može da to napusti i da počinje sad nešto drugo ili iz početka.
A ovamo sa druge strane, malte ne imamo, kao vraćaju se mnogi na selo, mnogi bi da žive na selu, jer u gradu više nema mesta, teško se dolazi i do stambenog prostora, teško se dolazi do posla. A onda se povremeno pojavi i neki oglas da kao ljudi koji ne rade u gradu da mogu da idu da rade u selu, kao da svi mogu sada da idu da postanu poljoprivrednici, a mi ne cenimo ni one prave poljoprivrednike, a kamoli ovi koji bi eventualno danas mogli da zarade 20-ak evra, a nažalost sve više ljudi koji idu u kampanju berbe. Ali ima jedan apsurd, prošle godine kažu jedan dobar berač višenja može da nabere 100 do 150 najviše kilograma, a za to ima samo nekoliko dinara po kilogramu. Pa jednostavno, da li bi neko celog dana brao višnje, recimo, za neku minimalnu nadoknadu? Tako da su to samo priče, evo, ja im nudim posao, oni neće da rade. Na zavodu i dalje u Smederevskoj Palanci preko 4000 nezaposlenih. I kada će oni dobiti uopšte posao, to je pitanje. Mada se taj broj stalno smanjuje, ne zbog toga što ljudi dobiju posao, nego što ih kompjuter posle dan ili dva, ako se ne prijave na zavod, praktično izbaci. Da, kao zmija. Da, kao zmija. Da, mogu samo jednu informaciju ovako iz prve ruke. Dobar dan, gospodine Tošiću, naš advokat Predrag Tošić. Da li radi redovno sada? Da li je krenulo da kažem... Ne, redovno je radno vreme, žurim. Samo za sekundu. Zakasnit ću na suđenje, redovno sud radi u redovno radno vreme, a da li radi, to je drugo pitanje koje će trebati neko drugo da se pozabavi. Samo da kažem, ovaj naš sud, šta se radi u našem sudu, s obzirom da nemamo status... Rade se parnice, ostavine, vanparnični postupak i postupak izvršenja. A sve ostalo se... Krivice se rade u sedištu suda u Velikoj Plani, obzirom da smo mi njihova sudska jedinica. Jedinica. Ali pošto ću da zakasnim suđenje, a vi neće da me opravdate pred zakonom... Ne, ja hoću, ali nemam tu moć. Zahvaljujem se. Hvala vama na ovoj informaciji iz prve ruke. Doviđenja, prijatno. Svratite, prijatno. Evo, čuli ste advokata Predraga Tošića. Normalizovali su se stvari što se tiče advokata i sudova. Advokati su izgurali ono što su tražili, možda ne baš sve, ali jednostavno jesu. A šta je sa prosvetom, vidjet ćemo. I tu je sada jedan opšti haos, jedni radi, jedni ne rade. Ministar s jedne strane preti, profesori uzvraćaju, a deca stradaju. To je epilog štrajka u prosveti. Evo, primiče se raspust, mala, velika matura. Šta će tu biti? Vidjet ćemo. I ovako kažu roditelji da i u toku školske godine moraju da uzimaju dodatnu nastavu za svoju decu. Ne ulazim u stručnost nastavnika i da li je gradivo prenatrpano ili ne, i da li jedan nastavnik može da ispredaje sve ono što je predviđeno nastavnim planom i programom, ali tek da nešto treba menjati, treba, a sve u cilju da nam deca nauče za ono zašto su i otišla u školu. Na drugoj strani imamo lepe rezultate koje naši đaci pokazuju na mnogim međunarodnim takmičenjima. Da li je to odraz samo pojedinačnih slučajeva gde su deca pametna i da žele sama nešto da nauče mimo škole, pitanje, ali tek
na svim gotovo takmičenjima, posebno mladi matematičari i fizičari osvajaju uglavnom zlatne, srebrne, bronzane medalje. Što je ovako dobar podatak i što vraća veru i u naše profesore, naše učenike, a u sistem školovanja, pa to verovatno mora da se uradi na jednoj praktično naučnoj osnovi, da se primeni nešto što u svetu funkcioniše, ono što ne funkcioniše treba odbaciti i na kraju ne može ni školstvo da ostane na nivou prošlog veka, sve napreduje pa mora i obrazovanje. Deca se sada rađaju, kažemo, pametna, pre škole znaju da čitaju i da pišu, tako da verovatno kosa tanka i uspravna debela verovatno nije više aktualna u prvom razredu. Ja ću još jednom da probam lekaru Lapovo. Evo, nisam imao sreće ni ovoga puta. Možda u mlekari misle da ih zovu poljoprivredni proizvođači koji traže premije i da im se isplati isporučeno mleko. Evo, toliko o farmi Lapovo. Dobar dan. Bravo. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Ej, dobar dan. Evo. Danas će stvarno izgleda ipak biti toplije, evo već je sada toplije, vetar nekako
posustaje, meteorolozi kažu 22 stepena, ali već popodne na oblačenje, sutra kiša i u toku vikenda kiša, a onda od ponedeljka ponovo sunce, pa na oblačenje, pa kiša, i tako će uglavnom prvi deo proleća, prvi deo aprila. Oko Uskrsa, a Uskrs je ove godine 12. aprila, uvek je lepo vreme. Vidit ćemo kako će biti ove godine. Dan. Dobar dan, profesore. Pa evo, tu je malo otvoreni studio, sedite. Kako je danas u školi? Šta, ništa, ništa. A još? Nismo jedini, tada mi, jer smo pre sindikat. Da, koju praktično... treba održati. Da. Ne treba izdati ljude. Jeste. Ako se sad ne izboriš, misliš da ćeš posle svi... Jeste. Tačno. Dobar dan. Uvijek je bilo tako. Jeste. Tačno. Kad je bilo dobro vreme, mi smo bili loše plate. Jeste. Kad smo bili rangirani, Košina škola je dao mnogo veću platu. Da. E pa zato se ljudi zalažu za te takozvane platne razrede. Ja kažem, mi je ovdje živimo. Da. Ja sam i ustanovao makar i ovdje da ne primimo plate. Jeste. Vi će zbog te dece, ja kažem, ni u muče ne bi dao. Mislim, tu je lepo za žensku, znate? Da, jeste. Ali tu ima puno posla, dobro, tu je u prvi, da, da. Vi na nesreću i vi i vaš suprug ste u prosveti, tako da... Samo što ja sam više vezana za decu, jer da radimo, mora da se povuče gore, on to... Jeste. I bavi se on drugim... Da. Informatikom drži predavanja, kad su seminari, oni drži na fakultetu, tamo, to kine se tako malo bavi, ali sad što... Da. Super. Da, samo će da se, što kaže, agonija produžava i... E se osetilo sada na plati? 30% kaže mi, da. Da. Imamo još jednog studenta, to je malo dobro. Pa jeste. Ništa, želim vam da izdržite, pa sad. Da, zdravo. Uvek je od svih. Jeste. Da, baš tako. Dobro smo svi. Jeste, prijatno, doviđenja. Evo, čuli ste, poštovani gledalci, da štrajku u gimnaziji i da... Ne. I dalje je... Dobar dan. I dalje je u toku. Praktično, s obzirom da gimnazija pripada sindikatu koji nije našao zajednički jezik sa ministrom, oni su i dalje u štrajku. Ostale škole su i ovako bile negde na pola-pola. Ali, kako stvari stoje, izgleda da je ministar... Evo, jedan đak nam odlazi u školu. Ćao. Imamo i neke vesti koje nam stižu. Još uvek je aktuelna
da kažemo, i ceo svet o tome priča i ljudi su užasnuti tragedijom aviona koji se srušio u Francuskoj, u francuskim Alpima. Znači, inače, podaci iz kokpita srušenog aviona, s obzirom da su pronađene crne kutije, ukazuju da je jedan od pilota napustio kabinu pre nego što je letelica počela da se spušta, ali u nju nije mogao da se vrati. To je za New York Times rekao jedan od istražitelja u jeku istrage o uzroku pada aviona kompanije Germanwings, koji su utorak sa 150 putnika i članova posade srušili u francuskim Alpima. Dobar dan. Jeste. tako bar izgleda, ali nije lako. Jeste, a Crnogorci oni leže a idu. Kao da. Pa evo dobro, samo molim Boga da stane, da stao je veter već ovako, sad je već toplo. Da. Jeste. Šta li je tražio pilot da izlazi iz kabine, to će da istraga još utvrdi, ali tek 150 ljudi je poginulo u trenutku. S obzirom da oni kažu da je letelica padala 18 minuta, to praktično znači da je pilot mogao da se vrati u kabinu, da verovatno se avion ne bi ni srušio. Da li je otkazao automatski pilot ili šta se već dogodilo, istraga će pokazati. Ovih dana zato mnogi sportisti koji imaju fobiju od letenja avionom na mnoga takmičenja ne žele da putuju avionom, već idu automobilom ili nekim drugim prevozom. Jer, vrdan, čovjek smatra da ipak ima veće šanse da preživi ako je na zemlji nego ako je u vazduhu. Da. Dobar dan, evo moj kolega Grujica ide u školu, evo radi malo kamera na ulici i onako uživo. Šta ima na ovo? Ništa, bre, poštećem da je patike, tu sam danas. Pa nema više štrajka? Nema više štrajka u školi u kojoj on ide? Nije ni bio štrajk. Pa da. Ajde, javi se. To je ono što sam rekao. Jedni su štrajkovali, drugi nisu i zato je očigledno i ministar i na kraju izašao kao pobednik. Da. Evo upravo kad govorimo na tu temu, već se i osjeća, kažem, Verbić kao pobednik, poručuje nastavnicima u štrajku da će im biti umanjena i naredna plata. To jeste po zakonu, i po zakonu o štrajku i zakonu o osnovnoj i srednjoj školi, gde eksplicitno piše da nastavnici u štrajku imaju sva prava osim prava na zaradu za ono vreme koje nisu radili, rekao je ministar. Ministar Verbić takođe poručuje da je sramna odluka da se ne drže pripreme za malu maturu. Moramo da završimo školsku godinu na najbolji mogući način i da omogućimo nastavak školovanja, rekao je ministar na sastanku u Uniji poslodavaca. 10.
raspravljalo o planu upisa u srednje škole. Očigledno da ministar ima podatak da nije u većini škola, da su se profesori i nastavnici vratili na posao i da već ovako ove izjave sada malo su smelije nego ovih dana. Ali znalo se da uvek kada nekoga kazniš po džepu da je to jednostavno, a u mogućnosti da to možeš da uradiš, znalo se da će da odustanu. Inače, ovih dana se takođe raspravlja o odnosu Srbije i Hrvatske i o granici koja je u jednom delu oko Dunava sporna. Znači, dogovor o granici između Srbije i Hrvatske na Dunavu nema ni posle 13 godina pregovora. Zvanični Zagreb predlaže da konačan sud donese Međunarodni sud pravde u Hagu. Beograd veruje, vrdan, da dve zemlje mogu same da reše to pitanje. Stručnjaci poručuju da je međunarodno pravo na strani Srbije. Hrvatska osporava oko 50 od 138 km granice na Dunavu sa Srbijom. Eto, ako i oko toga mora Međunarodni sud, onda nema ništa od dobrosusedskim odnosima. To bi jednostavno, to može da se reši verovatno jednim potezom ruke, samo ako postoji dobra volja. Evo, juče smo videli da po prvi put je održan i jedan sastanak u Prištini, međunarodni, razgovaralo se o putnim pravcima. Evropa radi svoje, Priština svoje, Beograd svoje. Navodno sve u cilju da se odnosi normalizuju. Dan. Opet vetar počeo da duva. Znači, vetar je promenljivog pravca. Dobar dan. Evo, radi malo. Da, ne. Evo, Pera se provrednio, šalje vesti. Dugo najavljena prodaja automobila iz vladinog programa. Najavljeno je prodaje 1500 automobila, a od toga prvih 500 danas i sutra biće održano prvo javno nadmetanje za prodaju službenih motornih vozila u vlasništvu države Srbije. Na listi od oko 500 vozila nalazi se marke Zastava, ali i Alfa Romeo, koje su ranije bila deo voznog parka. Inače, kako je najavljeno, najskuplji automobil u tom voznom parku biće Audi A8 koji je pripadao ministarstvu i prodaje se za 22.000 eura. To je u ovoj turi, a verovatno biće i skupljih u sledećih 1.000. Još jedan interesantan skup biće održan danas u Beogradu, naime regionalna konferencija poslovnih ljudi.
četvrta po redu, biće održana danas u Beogradu, a skup će otvoriti premijer Srbije Aleksandar Vučić. Kako su najavili organizatori, na konferenciji će učestvovati i ministri privrede Srbije. Da vas podsjetim, o vremenu uvek razgovaramo i vreme je uvek aktualno. U Srbiji će danas biti pretežno sunčano i toplo, sa najvišom dnevnom temperaturom od 14 do 22 stepena, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Posle podne i krajem dana u južnim i centralnim krajima bit će promenjivo oblično. Toku noći predviđa se kiša, a kiša sutra i u dane vikenda. Mada ovaj vetar, on je nepredvidiv i zato ga meteorolozi mnogo i ne pominju. A on u stvari stvara najviše problema. Pa primetili ste, poštovani gledalci, danas je manje đaka stvarno koji prolaze ovom ulicom, iako je gimnazija praktično još uvek u štrajku i časovi traju i dalje 30 minuta. Čuli ste malo pre profesorku matematike iz gimnazije, kako i sama kaže, ipak će to sve biti uzaludno i prosveta će i dalje i još uvijek biti na marginama ovog društva, pa čak i među školama istog ranga plate su različite i zato su uporno u prosveti zalažu za platne razrede koji bi koliko toliko normalizovali život. Dobar dan, dobar dan. Ma ne smijem da se navikavam. Ma da, da. Da. Jest. Dobar dan. Dobar
Evo malo, radi se malo. Pa u programu ste da znate samo... Juhu. Dobar dan. Jeste, jeste. A umem ja to da napravim. Da, umem ja to. Pa nije loša ideja, evo, čovek kaže, moram to da predložim i Peri da ovde u jednom kraju budu kore za pitu i gibanicu, pa da ovako kad ne pričam ništa da prodajem kore. Kikiriki, da. O. Jest. Stalno pokušavam, evo, ove naše mesne zajednice da uključim u program. Dobar dan. Kad ćete malo da nam se pridružite? Pa evo, u programu sam. Pa uživo. Da. Da. Pa, hvala ti. Hoćeš da malo razpričiš? Žuriš, da. Dobro, prijatno. A malo čas je prošla direktorka naše uprave prihoda, a verovatno bi imali šta sa njom. Međutim, to je interesantno, ti svi republički organi uvek imaju alibi da moraju da dobiju saglasnost za razgovor, kako ono kažu, od ozgo iz Beograda. Tako da mi smo uvek u mogućnosti da dobijemo pravu informaciju. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, čas kada smo rekli da biće održano
javno nadmetanje za prodaju službenih motornih vozila u vlasništvu države Srbije, da su se našle zastave i Alfa Romeo, pa prosto neverovatno da je to bilo u voznom parku i ko je vozio te automobile, baš me interesuje. Možda se tu raznosila neka pošta ili neki štampani materijal, ali ne verujem da se iko od državnih organa vozio u takvim automobilima. Pa zato i to i prodaju, nekako ih je bilo sramota da sednu u zastavu. Svoje vremeno premijer Mirko Marjanović propagirao je kupovinu zastava automobila, a došao je najnovim Audijem u zastavu da to saopšti i da pozove građane Srbije da kupuju zastavu automobile. Mada ima i... Dobar dan. Ima i onih demagoga koji, kao ministar Đelić, koji je kupio na licu mesta kabriolet zastavu, ali da nikad u nju više nije ni seo. Verovatno, to je samo bilo za potrebe slikanja. Možda ga nije ni podigao sa placa. A čuli smo, jednom se požalio da mu je volan ostao u rukama. A onda su se brže bolje setili stručnici, pa kažu to je volan za poneti. To je bila odbrana protiv kradljivaca automobila, da se prilikom izlaska iz auta ponese i vola. Inače rade u kokpitu Formule 1, da bi vozač seo u formulu, mora da skine volan, a i kad izlazi mora da skine volan, tako da ništa novo, ništa novo. Inače, veliki sajam automobila, tradicionalni u Beogradu, i dalje traje do 29. marta. Kažu da su automobili najskuplji prodati, ne znamo koliko je drugih ugovora zaključeno, ali tek ovako mala i siromašna zemlja verovatno više i ne može da kupi automobila, ili tek mnogi neće da se eksponiraju pa će to kupiti, ali da niko ne zna. Halo? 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 Da? Halo? Pa... Čovjek viče alo, alo, a ne javlja se. Očigledno je očekivao Peru, pa kada je čuo moj glas, odustao je. Ajde, čujemo opet.
Halo? Da? E, ja sam. Al... Da, pa ja viče malo ništa sa te strane. Pa... Da, čekaj. Možeš da mi se predstaviš? Pa mogu, ja sam Bata Radovanović, inače znam Bata Kišin. Iz daleke Južne Afrike. Da, Bato, pa dobar dan, baš si nas obradovao. E, pa dobro, pa kako je u Južnoj Africi? Dolaziš u Palanku? Kako da ne, dolaziš u Maju. E, super, reci mi... Da li nas gledaš? Kako mi da, zato sam i zvao. E, da. Gledam svaki dan od ujutru do uveče, pa čak i gledam reprize posle podne. Gledam to svaki dan. Da, ima tu još malo, moramo da... Posle podne reprize gledam, zovem ženu, decu da vide. Gledaj, kada je samo rekao, ako mu rekao, milo mi je za kiselu vodu, pa mi je milo za sva dešavanja, pa onaj proki što prođe iz banke, pa zapore na banke. Pa kaže, ja zatvorili nam banku, da uvijek nema vremena da kaže ništa vode, da zamače tamo. Da, da. Uglavnom, kada vide da je, da, da je kamera uključena, uglavnom pobegnu ljudi. Ja. Super si, Daša, strašno mi se sviđa. Pozdravljam sve živo i... Da. Hvala ti na pozivu, evo, međunarodni poziv, čekamo te, dođi. Evo, pozdravlja... Drugari moji, da samo da znaš da gledam to i dan i noć, ja sam pošašavao, ne mrdam odavde. Jeste, jednog dana te je pozdravila i naša koleginica Buba, verovatno si gledao. Jesam, kako nisam gledao, vama tako je Buba bila, ne znam. Jeste. Pozdravlja te Pera i Jelena, pa čekamo te, dođi. Gledao sam, kako ne. I znaš što još nešto, što sam vidio, vidio sam još neku kolegu pod iz Pančeva, pa na sve sam gledao, bre, sve ljudi. E, posebno nam je drago. Tamo, kod tebe ima još naših Palančana. Ne, ima nažalost, ne, osim mene, Vesne, Sandra, Zradjuša, nema nikog. E, da. Film je u Beoradu, studira medicinu, prošao kompjutere i ne može ništa da radi, pa onda hoćemo sam da radi. Da. Ne bi imao potreba da hoću sam. Pa dobro. Mora nešto da se radi. Hvala ti na pozivu, pa kada budeš došao, onda ćemo da pročaskamo ovako... Ja vas volim i cenim i za ovo je dovoljno što gledam odavde, samo mi odavde. Hvala Bato, puno pozdravljamo tebe i tvoje u Južnoj Africi, pa čekamo te. Prijetno. Hvala lepo, pozdrav i sa ove strane. Prijetno. Samo da znaš da tamo sunce bolje greje nego ovde. E, sigurno, jest, jako je vet. Znači, sunce bolje greje nego ovde. Da. Pa, to uvek je tako bilo, jako je vetar ovde. Da, prijatno. Evo, čuli smo našeg sugrađanina Batu Radovanovića, zvani Bata Kiša, koji je već više od 20 godina u Južnoj Africi. Čuli ste, ona se gleda preko interneta. Njemu se dopalo ovo što mi radimo. Ja kažem, ima tu još puno finesa, ali sam, kako i Pera rekao, u toku su i neke pripreme i neki radovi koji će posle prvog verovatno da se iskristalizuju i kada budemo počeli digitalni signal
primenjujemo, tako da jednostavno ovo shvatite još uvek kao neki probni rad, ali tek ideja je bila da otvorimo mikrofon, otvorimo kameru za sve ljude, za sve prolaznike. A čuli ste ovih dana, može da se dobije i tekako dobra informacija i ovako neplanirano. Prolaze ovde ljudi raznih fela, pa jednostavno neko kaže u prolazu, neko sedne ovde pored mene, ali tek informacija je važna kada je iz prve ruke i kada ne mora da prolazi kroz neke filtere. Evo ovaj vetar mi ovde pravi probleme. Ne znam gde mi je ovo jastuče, ali... Zovem Peru. Aha, dobro, dobro. Da nije ovog vetra, bilo bi izuzetno toplo i ta najavljena temperatura od 22 stepena bila bi realna. Međutim, obično kada vetar posustane, on ponekad donese oblake, pa onda počne kiša. Tako da, što se mene tiče, za sada bolje je da bude ovako vetrovito, a da ne pada kiša. Mada, Pere, ja smo se i za kišu pripremili, tako da, ukoliko ovih dana bude kiše, mi ćemo malo ovaj naš studio da premestimo unutra. Tako da neće biti problema što se toga tiče. Videli ste ovih dana, poštovani gledalci, da nije lako obezbediti sagovornika. Ljudi obično imaju šta da kažu i kažu dok ne shvate da je kamera uključena. Onog trenutka kada saznaju da je kamera uključena, povlače se i odjednom prekidaju svaku komunikaciju. Ne znam, pružanje prilike da čovek iznese svoj stav i da kaže što misli je velika stvar i ne bi trebalo da se ljudi ustručavaju, pogotovo ljudi koji su ostali bez posla, ljudi koji ne mogu da završe neki svoj posao, a i to posebno kod ljudi koji su plaćeni za to. Jednostavno, nekome se diviti što ti je na šalteru nešto završio je van pameti, s obzirom da je on zbog toga i došao praktično danas na posao. Međutim, svi vole da sebi pripišu malo više nego što zaslužuju, ali verovatno je to u krvi na Srba, da kada mu dođeš sa druge strane šaltera i ako zna da to mora on da ti završi, odmah te stavlja u neku drugu poziciju. Dobar dan. No, evo, i tu se polako nešto menja, kao što recimo sada je najavljeno da ćemo moći dozvole građevinske da dobijamo brzo. Dobar dan, izvolite. Ne, dajte. Ovo je program uživo. Neka hvala. Eto. Upravo ono što sam... Znači, gospodin je predsednik kulturno-umetničkog društva Goša, znači imao bi šta da kaže. Ali jednostavno, čovek zanemi.
Ja mislim da su u novinarstvu najteže jeste, dajemo demokratiju im dajemo na tacnicu, na dlan, a oni je neće. Izgleda da Srbi vole demokratiju da osvajaju na drugi način. Dobar dan, sedma sila. O, dobar dan, izvolite, sedite malo. Da. Šta radiš te? Ajde, sedi. Šta radiš te? Ajde, sedi, prije. A ti znaš da sam ja ovaj... Znam, lakno... Dobar dan, doktore. Doktore, dobro dan, ajde doktore, nemoj sad moj taj suk. Dobro, evo sedi, ovo je... Šta hoćeš, šta hoćeš? Predstavnik, predstavnik naroda, predstavnik, ima, evo kafe. Kad bude doktor organizovao građansku neposlušnost, onda me zovi. A neće on to nikada uradi. Što neće, ne, je dobar. Kaži, šta hoćeš? U programu ste već, da znate. Već ste u programu, ovo je živa emisija, da bome. Nemoj, nisam. Pa, mogu sutra stvarno da navrati? Da pa nema, kad, nema da potpog, malo, pa, pa već ste u kadru, nemate šta. I u penziji ste, je li tako? Kako teku penzionerski dani? Pojma, ne znam šta, što god bi vreme, vam... Vreme je stalo. Što god bi vam rekao, vreme je stalo odavno za nas. Ovo što god bih vam rekao, ovaj... Eto, tu sam na granici između zadovoljstva i nezadovoljstva. Sad vi nemojte da mi zamerite, ja moram samo za trenutak da se vratim na vaše bivše zanimanje. Bili ste upravnik željezničke stanice, šef stanice godinama. I razgovarali smo i bili ste u programu. I ono što je se meni posebno dopadalo, to što... A malo čas sam govorio kako svi koji imaju neke šefove u Beogradu, kad ih nešto pitam, oni... kad hoće da me otkače, ali kaže, moram pitam šefa u Beogradu. Ja to sad moram priznati da, iako ste možda i vi to morali, ali smo uvek razgovarali. Pa jesmo, razgovarali smo, ovaj, ali imali smo i o čemu da razgovaramo. Ovaj, jer, da vam kažem, ovaj, ti rezultati rada su rezultati pre svega privreda. Obzirom da smo mi ovaj, u domenu uslužne, bili uslužne delatnosti kao što smo sada. Da. I onda ovaj, ti rezultati rada su na jedan određeni način davali i određenu slobodu. Da. Nažalost, danas kad je Palanka ono što nikada neće da bude ili ono što jeste, da. Ovaj, najverovatnije da ti momci moraju sada ovaj, da malo ovaj, se pridržavaju nekih normi. Mislim da sasvim nepotrebno. Pa ja sam stalno, meni je stalno u pameti taj Beovoz. Da li je mogo, zbog čega Palanka nije mogla, jeste jedno vreme radio je i do Palanke i onda je ukinuto, a vi ste to svoje vremeno rekli da je to veoma prosto i da samo ljudi iz opštine treba da podnesu malte ne jedan zahtev i da bismo bili... Upravo to, ja mislim da, pošto sam ja jako dugo u Palanci od 68. Dobro. Godine, ovaj, pamtim i vreme kad smo trebali da budemo jedna od beogradskih opština. Da. I mislim da je tu napravljena ovaj kardinalna greška i da, ovaj, da smo tada ovaj, pripali Beogradu, mislim da bi se sve na jedan drugojačiji način regulisao. Danas kad su ovaj, resursi istrošeni, kad je infrastruktura na izdisaju, naročito na železnici, kad vidite i sami koliki su gubici ovaj, na godišnjem nivou, da je železnica još uvijek pod ovaj, subvencijom države i tako dalje i tako dalje, da ne nabrajam, mnogo problema tu ima, ovaj, sigurno da taj da ne kažem ovaj predlog o Beovozu bi ovaj, bio dobar kad bi potekao sa nivoa lokalne samouprave, međutim koliko bi tu bilo uspeha i koliko bi obzirom na potrebu ljudi ovaj, bilo bi lepo da se sedne ovde i da se izađe kod Vukovog, kod Vukovog spomenika. Pa pazite, evo sada svi đaci, svi studenti praktično bi mogli bi i da ne stanuju u Beogradu. Ja se slažem sa tim vozom. Ja se slažem ako bi se poradilo, na ovaj bržem putovanju, ovaj da. U smislu ovaj renoviranja infrastrukture i tako dalje. I hoću reći ove pruge same, time bi se vreme putovanja skratilo, ovaj, da bi to sasvim drugačije izgledalo. Međutim, ovaj, sigurno da tu nema dovoljno volje i želje da se ovaj, radi na
rešenju tog problema. Ja ne znam, ja da sam student, meni bi bilo lepo da sednem ovde, da pročitam nešto uz put i da izađem kod Vukovog spomenika i da idem pravo na fakultet. Bojim se da smo ja i vi ljudi drugog vremena i sve. Ne znam, meni to izgleda nekako prosto, ali... Nema danas, pogledajte ovu decu, stalno ispred nosa im je mobilni telefon i to im je glavna obsesija. Da, i sad... Mislim čak i da ne razgovaraju između sebe. Evo ovako kao ja i vi, opušteno. Pa jeste. Ono što je isto meni bilo posebno drago dok sam radio taj jutarnji program na radio, što ste vi niste razgovarali samo puko o problemima stanice i to, nego ste vi imali stalno želju da grad nekako bude čistiji, lepši i uvek ste govorili da to oko stanice i ovamo prema, da je to prvi susret stranaca sa gradom i da taj deo mora da bude čistiji. To je lice grada, pa nažalost daleko smo od toga, još uvek i ne vidim izlaz iz te cele situacije, kako bi sve to izgledalo i kako će to da izgleda, vidjet ćemo, ali mislim da bez nekih korenitih promjena na svim nivoima, mislim da nam nema šanse, naročito za Palanku. Ja sam duboko razočaran i mislim kad bi se vratio u neko vreme, kad sam došao, ja sam ostao zato što je ona 80. godina do 90. bila izvanredan gradić, lep, uređen i tako dalje. Danas od toga nema ni jedan delić. Sve je van pogona. Međutim, ja bih iskoristio priliku ako ovo ide u program televizije Devića. I da znate da jeste na internetu i da upravo nam se sada javio naš sugrađan iz Južne Afrike da nas gleda. Da nije Bata? Jeste. Bata se javio. Jeste. Kaže da ne spava zbog nas. On stav gleda. Dobro, verujem ja, drago mi je, eto, ako je to tako, ali ja bi se sad osvrnuo, ako mogu samo u dve rečenice na deo ove naše, odnosno ove moje sadašnje profesije. Mislim da penzionere niko više ne zanima i nažalost oni koji treba da se bave stanjem penzionera, da li je to PUPS, da li je to udruženje penzionera ili penzionerska organizacija, najviše se bave komercijalnim poslovima. To su igranke, zabave, nabavka ogreva i drva. Ali mnogo skuplje nego što bi se kupilo ovako. Sa naznakom šta je iza toga i tako dalje. I u svakom slučaju mi smo jedna zaboravljena generacija i tako dalje, jako evo, znam mnogo poznanika, ubrajam i sebe tu, da smo spremni čak i da volonterski ili bilo kako pomognemo, ali niko nas nigde ne zove, niko nas nigde ne angažuje. Jedino vas cene sada ukućani koji ne rade, s obzirom da ste jedini izvor prihoda. I čekaju, nažalost, neku crkavicu i tako. Da, ima onaj vic za Piroćanca, da njemu kad je i tata i umro, on ga držu u zamrzivaču. Da bi primao penziju. Da bome, kad dođe poštar, on ga... Tako da, i penzioneri naši će biti besmrtni. Znate šta, može jednom malom racionalizacijom, evo i ovo ću da kažem i da vas ne gnjavim više, jer ja sam bez obaveza. Nema veze. Pa mogu da pričam sve i svašta. Da vam kažem nešto, mi ne umemo tim penzionerima da pomognemo. Evo vidite, ovaj sistemski problem. Sve nas je zatekla jedna kreditna obaveza u koju ne verujem da neko nije od nas ušao. Iza toga je usledilo smanjenje penzije. Znači, na onu kreditnu ratu došle smanjenje. Tačno i uzete rata. Došle smanjenje, tako da nas to ovako posebno povređuje. Međutim, sada država umjesto da radi na tome da se taj rok otplate produži, što je svakako moguće dogovorom sa bankama ili jednostavno, da ne kažem, dekretom. Ja znam da su banke privatne, da one same vode svoju politiku i tako dalje, ali tu ima šanse sigurno i mesta za neke razgovore i dogovore. Drugo, mi smo ovde u situaciji da imamo
treću tarifu kod ove električne energije. Da li je moguće da nam treća tarifa dolazi u posebnoj koverti, da nam prva i druga dolazi u posebnoj koverti, što je za svakog penzionera po 200, 250. Ma uopšte, zašto je morala posebna firma za naplatu da se izmisli? Apsolutno, po 240, pa dobro, ne bi bilo... Ovaj da neko prodaje struju, on i naplaćuje. Pa ne bi bilo... A tek formula za izračunavanje, to je nešto posebno. Što znači 240 dinara svakog meseca od nas, od svakog penzionera uzmu za neke naknade za usluge, ili tako se zove, ne znam kako se zove. I šta ja znam. Tako da Dobar dan, slobodno. Evo, Pera je sledeći. Penzioneri imaju sva prava ovog sveta. U četvrtak. Da. Pa kad Maxi i Dis vam daju 10%, može i televizija Dević. Svi daju. I televizija Dević može da sebi priušti. Viš koliko smo na ceni. Da. Samo da znate, gospodine Petri, u programu ste i da vodite računa šta pričate. Drago mi je. Ako hoćete, parkirajte velosiped i dođite da razgovaramo. Ako ne, dođite sutra u isto vreme. Naći ćemo temu, pošto ste vi aktivni u Abraševiću, u veteranskom tom delu. Evo, upravo idem sad na probu. Eto, i putujete negde skoro? Pa, slušaj, bit će jedna velika fešta u maju. U maju će da bude međunarodni festival folklorist penzionera ovde u Palanci, pošto smo u Vranju pobedili, bili prvi. Znači, dolazi nam Kumanovo, Vranje, Leskovac. Pa neka razgovaramo, slobodno. Da. Znači, Vranje, Leskovac, Knjaževac, očekujemo desetak društva. Baš lepo. I bit će tu i defilea, bit će u pozorištu će da se održi to. Znači, svaka ekipa ima po 15 minuta da se prikaže. Vrnjačka banja nam dolazi. Ništa, da ne ostavljate biciklu ovde, kradu bicikle, pa da kamera bi zabeležila, ali u svakom slučaju dođite nam. Svakog jutra možete od 9 do 12 pa da malo popričamo. Može. Prikupite te podatke ko dolazi pa da malo porazgovaramo. Može. Prijatno, sve najbolje. Dobar dan. Evo malo radimo. Pošto sam ograničujem vremenom. Da, i prostorom. I prostorom. Ja bih nastavio, zahvalio se tebi. Pohvalio bih te da si i dalje ostao u formi. Šteta što nemaš mogućnosti da se više proširiš, da više kreneš, da radiš. Uskoro ću ja da se pridružim o vašem jatu. Ja ti to ne želim tako brzo da se dogodi, jer neću da se obraduješ. Mnogi se raduju penzije, međutim, ne treba se radovati. To je zadnje zanimanje. Jedino ako Pera mi ne produži ugovor. Da vam i ovaj život novinarski. Produžit će ti. Dobar dan. Hvala na razgovoru. Nadamo se sledeći put kad budem razgovarati da će neko da se seti da uvede Beovoz. Da uvede Beovoz i da povede malo više računa o onim troškovima koji su potpuno nepotrebni. Govorim vam i kad su u pitanju ovi krediti kod penzionera i kad su u pitanju mnogo od tih sporednih usluga koje nam naplaćuju potpuno nepotrebno. Jer ono je stvarno smešno što se i premijer hvali kako je 60% ljudi ima do 25.000. Pa bilo bi bolje da svi imaju 50, pa neka vam uzmu i 5.000, nije važno, ali tako? Apsolutno. A ne ovo. Drago mi je bilo pravo. Ovo je bilo spontano. Spontano, pa ja uvek smo spontano i razgovarali. Doviđenja. Sve najbolje, prijatno. Evo, čuli ste, poštovani gledalci, bio je to bivši, mi smo samo rekli ime i prezime, Srba Petković, bivši šef stanice ovde u Palanci. Tada su i vozovi, ne dirajte kameru, samo, samo, pošto je Pera to podesio. Prijatno, sve najbolje. Pa popodne možete ovo da pogledate i na internetu. Sve najbolje. Evo, čuli smo ovako razgovor, a malo onako u prolazu i gospodin Pera
je rekao šta se priprema u Abraševiću, da će u maju Panački Abrašević biti domaćin kulturno-umetničkim društvima iz cele Srbije. Znači, dve informacije. Dobar dan. A stvarno ovo malo pre kad sam sa Srbom razgovarao, je taj izlazak iz voza prvi i kretanje prema gradu stvarno bi moralo da opčini putnika namjernika, da taj deo bude čist, da bude uređen. Mi smo predlagali svoje vremeno da cela ta uličica do željezničke stanice odiše jednim lepim zelenilom, cvećem, pa čak da se naprave jedna mala kaskada sa vodom, kao što je to u Beogradu Andrićev venac, pošto je tu i biblioteka i jednostavno ima puno, puno razloga da taj deo grada stvarno odiše čistoćom, zelenilom i da kada čovek dođe u Palanku, nažalost, voz se sve manje koristi, prosto je smešno kada vidimo jedan vagon ili međunarodni voz sa dva vagona ili tri, onako iščarani, nikakvi. Železnica je stvarno u jednom teškom problemu, mada je država uvek izdvajala, vi znate da se nekada izdvajali 0,2% od svake transakcije novčane, međutim nije tu bilo spasa, jer i dan danas u železnici radi blizu 17.000 ljudi, verovatno i to je teško očuvati taj broj ljudi. Pa na kraju, pre neki dan smo videli, pa ko je prvi stradali, one žene jadne i oni ljudi koji održavaju i peru one vagone. Kola se nekako slomila na njima. Međutim, to je pitanje za organizaciju. Mada su se i tamo direktori smenjivali, dolazili i odlazili i za njih ostajale samo afere. Sposobni su bili da naprave aferu, a da uvedu Beovoz nikako. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Evo malo snimam, ide u programu ste, da znate samo da... Ne, ne, znam da se ne plašite, nego da se čisto znate. Pa znam, pa baš mi zanimalo. Da. Pa evo razgovaramo na razne teme. A o teme koliko ima, Bože, svašta. Ako imate neku, dobar dan, da kandidujete, izvolite. Za stranke? Ne, ma kakve stranke. Nego? Ovako, šta ste, penzioner, radite? Penzioner, ali rudi penzioner. A. Pa sad, evo, sad sam došao iz Smedere. E, da? A dve godine me zaprekavaju. A, znači, ovo, penziono? Ne, ne, ja sam dobio ovo što sam radio u Srbiji, nego ovo što sam radio u Hrvatsku. To su oni poslali, međutim Hrvati mi odgovore da... Sedite. Da nemam pravo na penziju, imam ono prevremenu. Da. Prevremenu penziju, ali nemam 65 godina, imam Evropsku uniju, a otišao sam sa 41 godine i 7 meseci u penziju. Invalidsko, tako? Ne, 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 sa punim radnim stažom, čak i više. Međutim, šta se događa? Pošalju mi od otud iz Zagreba da mogu da primam, ali prevremenu penziju s umanjenjem 0,35%, ali doživotno. Da, da, da. A imao sam još 2,5 meseca da napunim 60. Da, i ja sam to poslao. Međutim, oni meni to posle pošalju ponovo, da ponovo pravim zahtev, da PIO ponovo odavde traži. Sve ono što je ležalo tamo, što bi trebali da mi plati, ništa od toga, to je sve propalo. Sa te strane ne može, može samo sa ove. Tako da sam išao sad u Smederevo, da vidim, baci sam ovdje. Bio sam sad u Smederevo, oni kažu 22. su to poslali, a i ovdje sam čekao, meni papiri ležu tamo 10-15 dana. I sad ste trenutno na belom hlebu, a? Ne, ne, pa primam ja ovo što sam radio u Srbiji, primam to redovno, ali ovo što sam radio recimo u Hrvatsku, da. Ma i ovo što su radili ovdje, u samom startu su umanjili mnogo. Da.
nisu plaćali ono, recimo ja sam ovde radio u Goša montažu zadnjih 10 godina, ja nisam bio ispod 60-70 hiljada sa platom. Da, tu su bili dobri proseci. U... Ali doprinos koliko su vi uplaćivali, pa sam bio u inostranstvu, oni recimo radim u inostranstvu, on mi piše da sam radio ovde, dinarski deo, ne devizno. A, da. Tako da su nas upropastili, ne samo mene. Dobar dan, čuveni poštar u penziji. Pa sve živo, pa kad sam otišao, ja sam otišao kao tehnološki višak u montaži, nisu ni dali koliko imam radnog staža, nego me pošalju kao tehnološki višak. Opet znao. Mi. Što je ovo danas vi nosite, OLED papir, to neka rasprodaja? Nije nego... Sniženje, pale, pale cene. Ovaj, pa sad se tužim sa Gošom montažom. A, reći, vi... Kad sam otišao kao tehnološki višak, oni nam dali, postoji 20 evra, dali nam po godini. U stvari država im je dala po 250 €. Pa to, pa onda mi uskratili cenu rada. Sve mi umanjivali, tako da i oni imaju nekde oko 700 000 da mi isplate. Pa se tužim sad i s njima za to. Ja išao kao čovjek, ajde se dogovorio. Da, ne mora bude pa ta nema, cena. Kad neko hoće u startu da vas prevari, ne vredi ni dogovor. Jer to normalno bi bilo da ste dobili sve ono što vam sleduje. Da ne morate da... Jedna stvar samo, ja sam takav čovjek. Nikad u životu nikog nisam slagao, niti prevario odavde. Recimo ja kad sam radio 69. godine, kad sam radio u Puli, ja sam tad primao 1.200.000 platu koliko je u Crvenu zastavu. Bio fića, da. Odavde iz Palanke sam odveo, pa da ne slažem, ali jedno 50-ak dečaka koji su tamo radili, koji su i dan danas. Pa to je u Brodogradilištu, gde? Pa da mogu, u Puli, ja. U Puli, Rijeka, da, sve Trogiri, šta ja znam. Pa sam ovde radio, u montaži sam radio jedno 4 godine, dok mi sestra nije natradila, radio sam kao instruktor za zavarivanje. Tu sam obučio bar jedno, pa da ne slažem, jedno 50. A varioci su uvek bili na ceni? I sad su na ceni, i sad su i traženi. Jeste. Sud u svetu su traženi, ali... Ajde sad da nešto ovako. Da. Ja sam sad u penziji. Da. Eto, nije mi to neka velika penzija, jer me država uskratila. Je, dobro što šta naveli ste. Da, vam. E sad. Da. Recimo, estradni umetnici otišli u penziju. Jeste. Šta traže oni sad tamo da i dalje prima neki dodatak, a penzija mu nije uskraćena, nije da on sad ne prima penziju, nego radi. I za svaku njegovu pesmu gde se emituje, on dobija novac. O čemu mi sad pričamo? Koji koga laže? Je. I sada, ti estradni umetnici, te starlete kako ih sada, oni kupuju ove skupe automobile na sajmu, ne kupujete vi? Ja ću da vam nešto kažem, ja sam bio, sad nisam više neki majstor, jer više ne vidim. Dobro, to se imam znanje. Ne zaboravlja se. Ne zaboravlja, imam znanje, imam sve, ali ne vidim da bi radio. E sad, ja za te... Mnogo ste radili bez maske. Jes. Ja ne, recimo, nisam mogu sebi da priuštim za 40 godina radnog staža da kupim neka dobra kola, da kupim neku kuću, da šta ja znam. Ova je, recimo, Zvezde Granda, 5 godina, on već ima luksuzna kola, ima stan, ima sve. Ali ne mogu da razumem uopšte ovo društvo. Da. Ne mogu da razumem. Valjda onaj radnik koji proizvodi, koji nešto radi, taj bi trebao da bude nagrađen, majko, a ne, bude ono, on recimo za jednu pesmu uzme, pa ajde, neka bude skromno. Recimo u jednoj kafani on za jednu pesmu uzme 10 evra. A ja, neki radnik treba da radi ceo dan za 10 evra. Da. Pa, mislim, neke stvari ne uklapuju se nikako kod mene uračunicu. Pa kod mnogih se ne uklapa. Ja sam stvarno razočaran i s ovim zakonom i s ovo sam. Pa nema veze, ovo je ovako spontana emisija. Dođi. I, budeš pozdravljen. Hvala, vidite da je tema bila dobra. A ne planirana. Ma nije, ja to nisam, nego moram sam da kažem isto ono što svakoga voli. Da, zato i jeste tu. Svakog to voli. Evo, Bato, sedi ako si... Budete pozdravljeni. Sve najbolje. A sedi, pa jedini si štimer klavira na svetu, šta da ti radi? Dobar dan. Pa, evo ga, dragan, prelazi. Bato, otkud ti ovde? On je Deda Mraz još nije aktuelan. Kasnim, da. Dobro, aj. Otko ti ovde? Pa evo, neke potrepštine dnevne, računi, pošta. Sad si u Palanci, više nego u Beogradu. Tako nekako. Tako nekako. Pre je bio Beč, Beograd, Palanka, pa sad nekako se ta ruta svela se na Palanku. Volim ovu kaldrmu i... Pa dobro, čime se baviš? Evo, ja najavio, profesionalno si se bavio štimovanjem klavira, tako? Jeste, i dalje. To je retko zanimljivo.
Pa jeste, na način da se to radi sveobuhvatno, to je retko čak u jugoistočnoj Evropi. Samo ta jedna škola postoji koju sam ja pohađao u Beču, za klavirske tehničare. Pa da je najbolje, dobar dan, nego u Beču. Da, da. Gde sve počne. Da, dobar dan. Štimovanje nekih izračunali tamo vrlo precizno 0,3% zanata celog. Da. A ovo sve drugo podrazumeva, znači pravljenje, reparacije, restauracije i tako dalje. Sad, nekada je, da kažemo, i u staroj Jugoslaviji i kasnije, bilo je dosta klavira u privatnom, tako? Uvek je bilo. A sad čini mi se da je to... Nije, ima, je tačno. Pa kako, između dva rata naročito je to... Dobar dan. Naročito je to... Mogli biste da svratite... Jeste vi to sami snimali? Ne, kamera snima, da znaš samo... Šta radite? Evo razgovaramo malo o klaviru. O, da. Divna materija. Znam da imate probu, već sam obavešten. Da. Između dva rata je nekako bila glavna ekspanzija i zaista jako dobrih kvalitetnih ovih marki, znači Steinway, Benzendorfer, Bechstein, Erbar i tako dalje. Posle je Petrov nekako... Ne, Petrov nikad nije... On je pijanino više, da? Prvog dana u ovoj školi... Ne, ima i klavira. Prvog dana u školi, kaže, taj profesor, kaže, ako bi hipotetički predstavili sve relevantne marke na svetu, PSV za kroz 100 lista, i onda napravi redosled gde blitne broj 1 začudo, jel, pa Benzendorfer, pa Steinway, pa Bechstein, Erbar i tako dalje. Da. A mi svi ono, a gde je Petru? Pa kaže, on je u zadnjoj svesti. Da. Ali kod nas je zbog soclagera, pošto se u Češkoj proizvodi, klirinškim dolarom, raznim razmenama, doživio neviđenu popularnost. I to je stvarno dobar jedan instrument, ali naravno nije, pa kad jedan Benzendorfer košta 35-40 hiljada evra, a Petro 5006, jel? A nekad i taj učenje klavira bio statusni. Bogate porodice, trgovačke, one su uglavnom svoju decu, tako, a sad malo je i nezgodno nekako u stanu imati klavir, prvo kako ga odneti na... Da, muka je to, ima neki moderator, to je jedan filc, pa čekići ne udaraju direktno u žice, pa priguši, to pomaže. Ali kod nas, za razliku od Evrope, još uvek može, poštujući se kućni red, može da se... da se svira i niko ne može da pravi smetnje. Dok recimo za razliku u Evropskoj uniji, recimo, oni imaju diskreciono pravo da nekome smeta to. I to je normalno da te komšija prijavi. Gotovo. Evo, Nataša Veljković, ona je morala da promeni stan. Iako imala saglasnost, pre nego što se dostavilo u Beču, u taj stan, imala je saglasnost svi stanara, ali došao jedan nov koji nije hteo i to baš bio neki član parlamenta. Da, utice čovjek. Milicija je privodila cirkus. Tako da, hvala ovoj državi, pa je 75 muzičkih škola u Srbiji. I to sad, da. Svaka varoš ima odeljenje neko i besplatno. Vidiš, to smo spontano sad došli do, ova naša muzička škola u Pananci je izuzetno dobra, ima praktično sve odseke, harmonika, klavir, violina, gitara, duvače, flauta, jako dobra muzička škola. Nažalost, nemaju baš mnogo prostora i nemaju dobre instrumente. Recimo, klavir zajmimo, napravili su jedan fantastičan festival Palanačko proleće, i mi svake godine moramo da poznajemo klavir, za sad smo i Smedereva uzimali, međutim, nikako da se napravi neka akcija, nema dovoljno razumevanja da se ima jedan, bio je ranije u pozorištu, ja sam to svojim nekim snagama... Koji je služio kao scena samo i koristio se. Da, u jednom dugom periodu je radio, međutim, propao je, sad treba naći neki način da se... Da li je to neka donacija? Vidim, ovaj direktor se jako bori oko toga, međutim, ne može ni on sam, nema neke podrške. Da. Često kad se čovjek sam bori za nešto, to je Don Kihotovski, uvek gubi bitku, mislim, sa vetrenjačom. Ja sad moram da jeste trenutak
i tvoja čerka je postigla maksimum. Maksimum nikad niko nije postigao. Niko nije, ali mislim da je u toj sferi, ona se školovala, ali tako, u Beču. 14 godina u Beču i Parizu. Kod jako dobri profesora, puno naše dece iz Palanke i Sneža Nešić i puno dece, ne znam sad ni imena, su po inostranstvu završili, mnogi su i ostali, moja Bojana nije htjela da ostane, iako ovde ne svira, sve što je svirala, to je samo bilo tu u Palanci, na tom palančkom proleću, iz protesta, jednostavno to neće niko da plati. Da, da. A kaže, ne mogu da pljujem na krv vašu i znoj, kaže, 14 godina je ove odricanja i tako dalje. To je jedan veliki problem. Što ti kažeš mi i naša gospođica Nešić koja je na harmonici. Ona je fantastična, ona se predaje kompoziciju u Kelnu. U Kelnu, da. Ona je fantastična i dokazala se i kao najbolji harmonikaš na svetu, na najeminentnijim takmičenjima i zaista, ja ne bi, da pričam o svom detetu, nije kulturno. Ne, normalno, to sam ja rekao, mislim, ali za nju i za još par dece, jedna mala sa kolonije, čeliskinja, onda puno, puno dece. Evo, jedan mali, Mark, koji je dirigent u Češku, jako poznat, Da li je moguće da mi, eto, stalno nešto pokušavamo da okupimo, mogu svi ti mladi ljudi da se nekako animiraju i da jednog dana u pozorišnoj sala kakva takva je mala, ali da dođu da održe jedan zajednički koncert. Da li je to izvodljivo? To je ideja ovog sadašnjeg direktora Slobodana muzičke škole, međutim teško, svi imaju jako puno obaveza. Ne može da se uskladi. Ne može da se uskladi, da. A njemu je isto to želja. Tako da... Da kažu... Biće nekad, valjda. Uspešni ljudi svome gradu, da kaže ovo nešto, da... Mada ovaj grad... Čine oni sporadično i svako se odužio na svoj način. Eto, Bojana kad god je u prilici, ona odsvira. Prošle godine ili pretprošle odsvirala duo, dovela jednu koleginicu iz Beča, čeliskinju, i to bi jedan predivan koncert na temu igre, jel? Evo, malo pre, Milunka je prošla... Otišla je na probu, ona i dalje je u horu, recimo njena čerka je stručnjak za solfeđ, ili tako? Ona je solo pevač, da, da. Ima lepu karijeru i predivno peva. Sad, zamisli ovako nas dvojica, nismo znali da ćemo danas da se vidimo, ni ovo ono, pa smo ovako po sećanju nabrojali bar 10. Ma nismo se setili, to hoće da kaje, a prosto neverovatno. Da. Ima puno, ma ne, Palanka i uopšte, kao da je neka kosmička energija uperena. Ja sam još kao klinac gde je bio stari dom JNA, recimo, vežbali su 7 mladih tamo, ja im kupao cigare, tu sam i naučio akorde. Tačno, tačno. Kombo 6, Benjo, to sve legende naše jugoslovenske muzike tada. A da ne pričam sad onaj drugi odsek, izvinjam se, Mija Krnjeva. E, to sam hteo da kažem, braća Tanasijević. Braća Tanasijević. Braća Tanasijević. Ja recimo nisam imao pojma Filtenu u TV Revi, koliko je to veliki čovjek, te Ljupče Đorđević, pokojni, on je u Holandiji završio i to sa velikom karijerom. A sad imamo Caleta, sad imamo Caletu, Cale, vođa orkestra u RTS. A gde Bačujko? Bačujko da ne pomenem, on je levo. On te Beethoven bio zapalan. I svestran muzičar. Svestran i kome nije pomogao, koga nije naučio. Ja sam od njega sve naučio. Čak i mnogo više nego u inostranstvo. On je znao, nikad neću zaboraviti, Bačujko, Snik, on biciklo, gitaru preko i pita da je, ma kaže, imam jednog čoveka, kaže, stariji čovek, ali hoće po stare dane, kaže, da nauči gitaru. A pošto me je zamolio, ja idem sad, takav je aranžman, da ja idem kod njega. I on onako po snegu ide sa onom gitarom da... Mnoge velike stvari je zaista uradio, ja ne znam, nešto treba da se posveti njemu. Teško je sad preimenovati tu muzičku školu, mada to nije daleko od neke realnosti. Ne znam da si čuo, sad se vodi akcija, profesor Preda Kuzmanović je pokrenuo akciju, priključili su se mnogi, recimo, da pozorište dobije naziv Aca Mitrović. Tako je. Što je u redu. E sad, ova ideja, ajde neka potekne sada od nas, da se muzička škola... Pa na kraju ima jedan čovjek koji je ovekovečeno, da kažemo,
reći, teško je Bačujka meriti sa bilo kim, ali u svoje vreme, koji se zove Kosta Manojlović, je veliki broj muzičkih škola u Srbiji, nosi naziv čak i van Srbije, Kosta Manojlović. A on tu, eto ga, kod domena, tu su svi pradeda mog bačka pokojnog prijatelja, koliko fotografije sam samo gledao, a ovde nijedno ćoše ne nosi njegovu. On osnovu prvu muzičku školu, Kosta Manojlović, akademiju i tako dalje. Mije Krnjevac je bar dobio i ulicu. Ali kažem, ima zaista puno, bojim se da nešto i ne propustimo. Muzički život, kao i uopšte kulturni život u Ponici, uvijek je bio na jednom zavidnom nivou. I sportski. Sad, nažalost, sve manje tog sporta, plašim se da jednog dana i ovo ne zamre. Tu će ovakva situacija. Nećemo moći ući u Evropsku uniju dok se sve škole ne privatizuju muzičke. Evo, to je urađeno prvo sa Mađarskom, sa Rumunijom, sa Bulgarijom. Ja u Petrovac na Mlavi, naše odeljenje muzičke škole. Kada im neka mala, onako malo zavraći, da li Makedonka, ja pitam. Pa kaže, ne, ja sam Bugarsk. Pa što, sine? Kaže, tamo su privatizovane sve škole, kaže, to i vaš čeka, kaže, predaje Evropu. Ostaće nekoliko, samo od nekog značaja. Ali ja se slažem, ali da ne bude kvazi... Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Da ne bude kvazi privatizacija kao što se dogodilo i sa firmama, pa su pokupovali da je, recimo, Mesar kupio, ne znam, radio stanicu, da je, ne znam, Berberin kupio nešto drugo i onda od toga nema. Znači, on je kupio samo prostorije, video da te prostorije može da iskoristi za nešto drugo i od toga nema. Znači, ta privatizacija mora da bude, kako da kažem, strateška. Onaj ko kupi... Tužna je ta priča i zaista tu, mislim, jedno stanovište etičko treba da bude dominantno. Neću da kažem da treba da se posjeduje neki sertifikat tako nečega, ali u svakom slučaju neki zakon o privatizaciji tih umetničkih škola bi trebao da nešto isprogramira, da se ne desi baš ovome što pričamo, što kažu, divlje privatizacije. Tako da treba to uraditi, ali ipak je sve potiče od kulture. Mislim, i kulturu, mnogi od ovih političara smatraju da je kultura da se svira na ćemanđi ili da se maže po zidu. Ne, kultura je i školstvo, i političko, politički nastup, i svaki drugi angažman, i kultura sporta, sve je kultura. A fundament svega je školstvo, a ne kao što neki naši političari kažu, ovaj consulting kaže, kultura, ovo školstvo, pa ne, to je fundament. A otuda, taj dvojni moral je postojao, ode čovek u Goši pa kaže, treba da se izdvoji za školu, ne znam, 2 dinara, a oni ga indoktriniraju pa kaže, ne, nikako, gde za školu, pa to su neradnici, profesori, nastavnici, a onda dođe kući, pa detetu kaže, sutra da ideš u školu da naučiš to, ja ne znam šta ću s tobom, evo, idi kod učitelja. I znači, dvojni, u Goši je glasao protiv škole, a kod kuće je dete poslao u školu. Teško je voditi politiku kulture, ja bih rekao. Tu, nažalost, i tu se... Voditi u provinciji, da kažem, ovo je Varoš, jel? Naravno, više volim da živim u Varoši nego u gradu. Ponosan sam što su mi deca odrasla na ovoj Kaldrmi, to je specifična kultura. Oslobođena, osamostaljena, deca otišla u Beograd i živjela 20 godina posle i dalje i tako dalje. Što nije slučaj kad se odrasta u većim gradnjama, gde se puno mazi i tako dalje, ali sad sam malo raširio temu, ali hoću da kažem, teško je voditi tu politiku kulture u provinciji kada je država nema. Država nema jednu politiku kulture. Pa molim vas, pre nekog vremena je proslavljeno dan kada je Miroslav Krleža došao prvi put u Srbiji. Pa šta mene briga za Miroslava Krleža? A nisu 3 knjige još ovoga... Pogotovo ako znamo da nije bio baš... Njegoša godišnica nije proslavljena. Pa to je bruka i sramota. Da ne pričamo o nekim drugim stvarima, ovo su kardinalne stvari. Miloš Crnjanski ima neobjavljene knjige, jako vredne, a mi objavili sad jednu knjigu koja je pola uperena protiv nas. Su ti
Tito ideolog, šta mene briga za njega? Da, apsolutno, apsolutno. A ne, ovde se vodi nakaradna politika. Mi imamo, što kaže Milo, kako se zvaš, naš poznati profesor na fakultetu, na fakultetu, o Bože, blokirao sam, ali šta hoću da kažem, da ga citiram, on je napisao i knjigu koja se zove Duh samoporicanja. Ne možemo mi da budemo krivi za sve, pa molim vas, bili smo krivi što smo osnovili Jugoslaviju, sad smo krivi što smo je raspali. Odatle sve polazi. Da jednom da kažem, bre, odavde do ovde jeste, ovde. I nekako je najlakše sa svima, šta god da ne valja, krivi Srbi. Pa ne, ako ne kažeš to, ti nisi popularan, ne, jednostavno. Evo ga, Pauk proradio. Nadam se da neće tvoj auto da podignu. Da snimimo to, pa šta košta da košta. Apsolutno, bar smo otvorili duši. Pa i to je nelogično, da Pauk u Palanci radi, s obzirom da nemamo status grada, nemamo... I to je nešto na divljoj nekoj osnovi. Oni su to normativno predvideli. Ja sam gledao, baš čitao sam taj statut Velike Plane i Palanke. Međutim, nisu napravili uslove da može na vitalnim destinacijama da se negde ostavi auto na minut, dva ili tri, ili šta ja znam. Da, da su ograničeni, jer do tri minuta je zaustavljanje, nije parkiranje. Jeste, ali... Ali teško je kad se ljudi sjate, pogotovo u nekim špicajima i zavisno od dana, subote, ja sam čekao prošlu subotu u pošti prilično dugo, ljudi dođu da završe nekoliko poslova, štede gore ovo valjda i tako dalje. Pa Mato, bio lep razgovor ovako, ne najavljeno. Nema veze ovaj... Ja sam crnački nešto radio, sav sam znojav, neobučen, nepripremljen, izvinjam se. Nema veze, i ja sam svakog dana u jakni. Ako nešto dologa izađe... Kako da ne, ti popodne možeš, znam da koristiš internet i to. Milo Lompar se zove, izvinjam mu se, kako njegovo ime da zapotne. Popodne ovo možeš, ovo je išlo sada u živo. A popodne možeš na internetu da nađeš televiziju Dević, pa da pogledaš ovo što smo pričali. Dobro, nadam se da nikog nisam povredio. Nismo nikoga, samo smo podstakli neke stvari. Nažalost, i direktori se postavljaju i u kulturi i svuda ovako stranački, a ne po nekoj... Ja ne pripadam jednoj... Ne, kažem, ali jednostavno... Niti me tako nešto interesuje, zahvaljujem se na poverenju. Hvala, prijatno, čujemo se i vidimo. Prijatno, sve najbolje. Ajde, dođi. Ti uvek imaš nešto da kažeš. Pa, dobar dan, dobro. Evo, jedan naš sugrađanin između nas i... doktora Bedija, koji je inače zubar preko puta, odlučio se za njega. Dobar dan, a ja ću malo da se okrepim ovom kaficom. To smo i uzeli. Pa, interesantnih stvari mi možemo ovde da, evo, kažem ti, nekoliko razgovora spontanih. Evo, stvarno podatak koji smo sada čuli da toliko naših mladih ljudi je uspelo u svetu muzike, prosto je neverovatno. Kao što smo juče razgovarali o tom sportu, najbolji, znači, bokseri, najbolji fudbaleri u vreme Bauka sa Kiseljaka, znači, fudbalski klub Jasenica je bio treći klub posle Hajduka. Koji je formiran u ondašnjoj Jugoslaviji, koji je harao ovim prostorima. Braća Krompiri su u to vreme bili najpoznatiji, Mile i Dobri Jovanović, koji su bili stvarno strah i trepet u fudbalu. Nažalost, da li je to... Dobar dan, izvolite. A gde se nalazi do prodavnica Win-Win? Win-Win, u gradu tamo. E, prijatno. Evo, počeo sam da dajem i informacije. Za trenutak sam se zamislio.
Pa evo, boga mi, zajedno smo već, pa više od dva sata, smo u programu. Počeli smo jutro sa mleku, prava je šteta što posle onog poljoprivrednog proizvođača nismo uspeli da odemo i do ovih mlekara koji na ovom području vrši i otkup, a i same proizvode mleko farme u Lapovu i u Velikoj Plani. Međutim, bili ste prisutni, jednostavno nisam mogao da uspostavim vezu sa njima. Imali smo i jedno uključenje našeg sugrađanina koji nas prati svakodnevno. Dobar dan. Dobar dan. Samo da mi je da znam profit da periš. Da. Ne, da, da. Pa sedi da ne pričam sam. Za? Ne mrze pote sve kad bi trebalo. O, pa koju, oni ko te, one ko te voli, voli, a onaj ko te ne voli, neće te voleti. O, pričat ćemo o motorima. Onim starim, dobrim. Šta kaže ova gospođa? Da mi je da znam dok ćeš tu da sediš. Pa na svu sreću ovo otoplilo, ujužilo malo, dobro je sada. Znači ovih dana je bilo vetrovito. Sutra će kiša, moramo da se organizujemo. Dobar dan. Izvolite. Sve je već rečeno, je li tako? E, mogu da... Sve priče su odavno ispričane. Ja sam mislio da... da gusari više ne postoje. Zašto vas zovu gusar? Pa što je, ovo je... O, ide uživo, da, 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 da. O, o tome ćemo... U sledećoj emisiji, da. Znači, gusara i pirata ima i dan danas. Gospodina zovu gusar. Znači, čovjek je miroljubiv, radi u gradskoj biblioteci. Mislim da ne pomislite da je stvarno neki gusar. S obzirom da naša jesenica je nekad bila predviđena u nekim glavama i u nekim projektima da postane plovna, do duše. Ali videli smo posle i ministar Bačević na tu temu nešto razgovaralo, pa se ispostavilo da to i nije baš utopija. Jeste skup projekat, ali da jesenica postane plovna, pogotovo kada ovako nadođe i kada poplavi sve, plan i nije tako sulud da postanemo plovno i da sada dole budemo pravili marine i da recimo za jedno 20 godina na posao dolazimo čamcima, a ne automobilima. Ali za sada, kada se sad bude realizovao Beograd na vodi, valjda će možda i Palanka na vodi biti realan, realan projekat, ali onda će morati sve da se od tamo oko Jesenice i Kubršnice sruše i bivši pogoni Goše i mnogo, mnogo što šta. Pored reke Jesenice u Palanci, tačnije pored Kubršnice koja se ulijeva u Jesenicu, postoji jedan aerodrom koji je jedan od najboljih aerodroma travnatih u našoj zemlji, a na području tog aerodroma je jedna firma koja se zove Gas Aviation i to malo ko zna da je to remontni, slobodno možemo da kažemo, najsavremeniji zavod za privatne avione, dvokrilce i ostale letelice. Prosto da... Dobar dan. Šta ima u kinološkom društvu? Dobar dan. Izvolite, sedite, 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 u programu si, da znaš sad. Dobar dan, dobar, nemojte, molim vas, da zagađujete vazduh. Da, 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 da. U programu si, a? U programu si. Hoćemo li o kinološkom društvu ili...
A može, da to smo mislili da pitamo da... E, da. Da javimo za manifestaciju. Evo, navik... Da, ime i prezime. Znači, Babić Milosav. Gospodine Babiću, znamo da ste u kinološkom društvu, predsednik društva. Uvek već ste nas navikli da Palanka bude centar kinologije, da se stalno neke izložbe organizuju, da tu dolaze gosti sa drugih strana, pa da li je na pomolu neka nova ili neka tradicionalna manifestacija? Jeste, evo, sada u nedelju 29. marta održava se tradicionalna izložba specijalka Šapaninaca, to je 22. specijalizowana izložba, inače 20. memorijal profesora Pavlovića, a ove godine je i državno prvenstvo. Da li je to i možda i međunarodna ili je... Da li će biti neko sa strane? Specijalizowane izložbe, inače, po međunarodnom pravilniku ne mogu se smatrati svetskim, evropskim ili međunarodnim, međutim, izložba najjačeg kluba, a to je klub u Smederskoj Palanci, se smatra nezvaničnim svetskim prvenstvom, tako da imamo prijavljene izlagače iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, Makedonije. To će biti na Banjskom Kiseljaku, tradicionalno. Da, na Banjskom Kiseljaku u 10 sati. Tada se okupi mnogo ljudi, ja znam, u vreme izložbe praktično nema gde da se parkira automobil. Pa jeste, naravno će biti veća gužva za sledeće nedelje kada je isto jubilarna 10. nacionalna izložba pasa svih rasa, za koje može još da se prijavi, znači sve do sledećeg petka će ići prijave. A duše, to je tek krenulo prijavljivanje, pošto većina čeka u zadnjem trenutku. Ali ono što je interesantno, zbog onog što ste pomenuli, da smo dobri organizatori i poznati, mi već imamo prijavljeno oko 30 pasa iz inostranstva. I sad, svako ko ozbiljno želi da se bavi uzgojem pasa, posebno rasnih pasa, koji ima svoja legla, on mora da prođe kroz jednu takvu izložbu da bi tako dobio ocenu i da bi posle to ušlo i u zvanični pedigre. Pa rodovnik za štence ne može vaditi dok psi ne budu pozitivno ocenjeni. A posle od tog plasmana po izložbama zavisi i cena štenaca. Apsolutno. Sudije su najkvalitetnije, je li tako? Mi smo sada pozvali jednog sudiju iz Makedonije, pričam za nacionalnu izložbu. Da, sada 29. Ne, za 29. imamo jedan sudija iz, to su sve specijalisti za Šapanince, jedan sudija iz Velike Plane, Bjelica Bratimir, drugi je dr. Žikić Predrag iz Bečeja i treći sudija je Vladimir Krstevski iz Makedonije, verovatno najbolji sudija u Makedoniji za Šapanince. I Palanka kao Palanka ima dobre Šapanince? Pa Palanka ima dobre Šapanince, mada gledamo da to podignemo na još jedan veći nivo. Jedno vreme smo stagnirali, sada se opet to pokrenulo. A inače, samo društvo je jako sigurno jedno 10 rasa. Znači, mislim da nikad nismo bili ovako jaki i ovoliko postigli rezultate kao u zadnje dve izložbene sezone. Apsolutno. Evo sad, na primjer, navešću da dok jedan broj naših članova priprema izložbu 29. drugi deo odlazi u Makedoniju gde ima dve međunarodne izložbe za redom. Znači, idu naši članovi koji drže rotvaljere i zlatne retrivere i bele švajcarske ovčare. To sam upravo teo da vas pitam, kako ste dobri domaćini, vi znate ili tako i da idete na druga takmičenja? Da, dosta naših odgajivača ide po okolnim zemljama i imamo dosta nacionalnih šampiona i internacionalnih šampiona. Jutros mi se razgovarao sam sa poljoprivrednim proizvođačem koji ima rasna goveda i ima muku sa tim pasošima. Kako je situacija kod vas da bi jedan pas dobio pasoš, da li je to komplikovano ili ne? Pa sad više nije toliko komplikovano koliko je bilo nekad. Znači, treba to uverenje o zdravstvenom stanju da se izvadi. Znači, da je vakcinacije da su obavljene i da je pas pregledan od strane veterinara, znači da bi moglo da se pređe granice. To znači ne samo za takmičenje, nego i uopšte kad čovjek neće da ide bez svog kućnog ljudi. Da, sad i ne može preći granicu dok
dok nema te potvrde. Apsolutno. Znači ovako, želim, ne sumnjam u organizaciju i 29. i sledeće nedelje, pa pozivam vas kad se to sve završi da dođete da iznesemo utiske. Hvala. Hvala gospodine Babiću, bio je to predsjednik našeg kemološkog društva u Smederevskoj Palanci. Da. Profu, dobar dan. A, pa to da. Da. Dobar dan, profesore. Da li se nešto promenilo u odnosu na poslednje naše viđenje? Nije. Nije ništa. Dobro. Evo, čuli smo u nedelju, jeste da su najavili kišu, ali ako odete na Palanački kiseljak, vidjet ćete da su to zaljubljenici koji, u stvari njima kiša ništa ne može, pa čak i nevreme, ljubitelji pasa su nekako posebno ljudi koji vole da se druže, koji vole da pokažu ono što su odgajili, posebno ljudi koji imaju svoja legla i koji se time bave. Palanci, znači, pored kinologije i golubari su izuzetno, izuzetno aktivni na ovim prostorima i ovde u Palanci ima puno golubara koji uzgajaju i najbolje vrste golubova i izuzetno skupe golubove na tržištu. O tome ćemo takođe jednom prilikom razgovarati. Obično se misli da u malim mestima mnoge stvari ne žive, ali kad se ovako malo razgrne i kad imamo nekog sagovornika, saznamo mnogo, mnogo više, ne samo, eto, o uzgoju pasa. Evo, jutro smo čuli da imamo izuzetno uzgajivače rasnih goveda, jednostavno, samo ih treba organizovati i pružiti im potrebnu potporu, ne samo, ne mislim finansijski, nego... Da, sam sebe, da. Kad vi nećete da dođete da pričamo. Pa dobro, matori su mudri ljudi. Koga? Pa ako ste kontraš... Kažu da u boksu je dobro biti kontraudarac, tako da uvek se rešava meč nokautom. Temperatura je već, boga mi, tu blizu oko 20, vetar još uvek ovako duva, ali se osjeća toplina u vazduhu. Meteorolozi su rekli popodne na oblačenje totalno, mada i sada ima oblaka. Dobro, pregurat ćemo ovaj vikend ovako kakav je, pa od ponedeljka ponovo. Dobar dan. Ćao, ćao. Šta ima novo u arhitekturi? Nema ništa. Zašto nema? Sedite malo. Neću. A zašto? Pa, Bubo. Ovaj, ne mogu. Pa, dobar dan. Dobar dan. Mislio sam da ću uspeti da privučem arhitekte. Rekao sam pre nekoliko dana da Palanka ima mnogo arhitekata, ali šta vredi kad imamo ružna rešenja ovde u Palanci, niko ih nije nikada angažovao. Ja sam to predlagao uvek u svojim emisijama, da ponudimo svakom arhitekti po jedno ćošu od Palanke. Grad bi mnogo lepše izgledao nego što je sada. Ovako izgleda mnogo haotično, fasade su u užasnom stanju. Svojevremeno, odlazići u Segedin i u Budimpeštu, Mađari su to upravo tako rešili što su najveću pažnju posvetili fasadama u nekoj ulici. Njihov zakon nalaže da fasada mora da bude zadržana onako kako datira u trenutku izgradnje zgrade. A sve iza, posle može da se nešto i dogradi i da se uradi, ali fasade moraju da ostanu isto i država određuje i boju fasade i rekonstruiše u prvobitno stanje. I onda stvarno ulice dobijaju jedan izuzetan izgled.
lepo i za same žitelje, ali lepo i za goste sa drugih strana. Jer ovo malo pre ste čuli, Palanka kada organizuje recimo u muzičkoj školi susret mladih harmonikaša ili čelista ili bilo koga, tu u Palanku dođe stvarno stotinak mladih ljudi koje dovoze roditelji na ta takmičenja, međutim nemamo šta da im ponudimo za taj dan koji provedu u Smederevskoj Palanci, sem nekoliko normalno kafića. Do skora nismo imali ni jednu klupu u parkovima. Na svu sreću počelo je to, neko se setio da park bez klupe ne znači ništa, da grad bez đubrijera ne znači ništa, da iznošenje smeća redovno i čišćenje oko kontejnera ne znači ništa. Možda se ta svest i kod Palančana polako budi, ljudi sve više putuju pa vide, tako da ima puno lepih gradova u Srbiji i čistih, i jednostavno nekad se mislilo, pa su ljudi govorili, što južnije je to tužnije, međutim da su ljudi, da odete u Leskovac ili Leskovac, od kad ima kontejnere za raznobojno staklo, posebno za papir, posebno, jednostavno, toliko je čist da ne možete da verujete. A ljude koji nikada nisu bili tamo, obično će da kažu, ma šta dole, dole nije čisto. Tako da ima šta da se nauči i čovjek, jedan predsjednik opštine, čini mi se, trebao bi da obiđe mnoge, mnoge opštine, ako ne mnogo daleko, ali bar u susedstvu, i da vidi šta funkcioniše i šta, i da se upravo na njima nauči. Kako su rešeni mnogi komunalni problemi. Da ne dajem ja stalno neke savete, uvek volim kad imam sagovornika, pa on to kaže, a ne ja, ali ja eto čisto da nema mnogo lufta između ovih priloga. Tako da, opet kažem, i televizija Dević polako se prestrojava, priprema se za digitalni signal, već u aprilu ćemo verovatno moći da ponudimo mnogo kvalitetniji program i normalno mnogo jasniju sliku i na direktnoj televiziji, a normalno i ovako putem interneta. Čuli ste ljudi, verovatno pre svega direktore, samo trenutak, molim te. Evo, s danima pričamo o gimnaziji i evo najzad da prođe direktor gimnazije, u programu ste, da znate. Da, pa čuli smo, jedino gimnazija štrajkuje još uvek. Pa još uvek štrajkuje, to je odluka sindikata. Taj sindikat nije postigao... Nije postigao, oni su Unija i oni su i dalje u štrajku. Da, imamo utisak da su u toku celog ovog štrajka direktori nekako stavljeni u procep. Pa mi smo, što kaže, između Nakovenja i Čekića. Baš to. Jer ono kad su loše plate, valjda i direktoru je stalo. Svima. Tako kaže, direktor bi trebao da bude valjda na čelu. Svima je to tako. Tako, i vas pitaju kod kuće da je plata. Svi isto radimo, ali kažem, eto, to je... Šta ste sada vi morali... Odluke iz ministarstva moramo da sprovodimo. A često se i ne slažete sa njihovim. Pa, da li se slažemo ili ne slažemo, to je drugo pitanje. Šta ste vi sada, vi ste morali praktično da smanjite plate? Pa morali smo, jer oni su nam dali kvotu koliko se obračunava, znači koliko radnih sati dnevno se obračunava. Tako da sad, koliko je to tačno ili nije tačno, ja ne mogu, drugačije plate ne bi bile ni ovo malo što isplate. Da, da. A sad bilo među profesorima ljudi koji nisu štrajkovali? Pa za sad su svi kod nas u školi. Sad su svi, da. Svi su u školi, tako da jedinstveni su za sad, što se toga tiče. Ja nemam nikakvih pritužbi na njih kao ljude koji su u štrajku. Ja se ne mešam, trudim se da se ne mešam u štrajk. Da. Dok je po zakonu. Tako da kažem, ne znam, stvarno, to je situacija takva kakva je. Ove zime niste imali problema sa grejanjem i sa... Pa nismo imali ni ranijih zima grejanje, dok ima ovo grejanje za cijelo ovaj kvart. Da, vi imate sreću, pošto opština... Vezano je za sud i opštinu, tako da za sad nemamo to, ali...
Pa, ništa, navikli smo nekako da u onom dvorištu u gimnaziji se... Ovako vam je lepo, a sam mušterivan dolaze. Pa jeste, ovaj, pa krajnje je vreme da ovaj, malo, sad ljudi komentarišu kad prođu, a pa ako tebi sediš i radiš, ne znam, da. Ovo, ono, ali međutim, nije lako ni obezbediti sagovornika. Pa je. Ljudi zaziru kamera, ali jeste, evo, ovo je prava prilika bilo da čujemo iz prve ruke šta Nekim se dešava da bome u gimnaziji. Gospodin Viktor Srbu, direktor gimnazije, nadam se da ćete i vi da rešite te... Pa nama je svim u interesu. Da. Nama je svim u interesu to što pre reći. Ja sam ovih dana imao i đaka puno, pošto oni idu, pa ima, i stvarno ima otresitih đaka koji su, eto, govorili da i razumeju nastavnike i profesore, pa opet imaju kod kuće oca i majku koji ne rade, pa teško je to sad shvatiti... A u školi koliko toliko imaju platu, jeste profesori nekako su na margini događaja. Kako je, kad pogledate, mislim, ajde ja sad da budem, što kaže, da ponavljam ono što su mnogi rekli, ipak u školama rade najstručniji ljudi. Jeste. To je, da kažemo, skoro 90% je sa visokom stručnom spremom. Da. Nismo sigurno adekvatno plaćeni, ja nemam nameru da se ja pravdam. Jasno. Meni je žao što svi nemamo dobre plate. Sigurno. Ne samo u prosveti, nego bilo gde. Ja znam kako je ljudima. Puno ljudi znam da kubure sa novcema. Ali svako mora da se bori. Znate kako ono kažu, radnik u goši ili ne znam, recimo, metalostrugar je to kad pogreši na parčetu metala, on ga baci. Ali profesor ne sme da pogreši u vaspitno-obrazovnom sistemu. Pa drugačije je to posao. Drugačije je to posao. Odgovoren je posao. Šta, ne mogu sada da pričam. Mi smo stalno napeti u ovoj situaciji. Ja pogotovo, kažem, eto, problemi su, odgovaran za sve. Jeste. Ljudi samo, pa i profesori sa kojima sam razgovarao, smatraju da nije tačno da je sad MMF rekao da to tako mora da bude. MMF je možda odredio... Pa mi nemamo te informacije. Da. Problem je što mi nemamo te. Mi dobijemo ono što vidimo ili na TV-u ili pročitamo u novinama i to su, mi nemamo pristup tim nekim tajnim dogovorima kao i mnogi. Ono što nam serviraju, to nam je. Apsolutno. Ništa, hvala na ovom razgovoru. Prijetno, pa sledeći put dolazimo mi u gimnaziju. Da, pa će biti inače... Jeste, prijetno. Evo, bio je ovo direktor gimnazije, Viktor Srbu, pa čuli ste iskren odgovor, praktično ne zavisi ništa ni od direktora. I jesu stvarno između čekića i nakovanja, ne samo zato da bi zadržali mesto direktora, nego jednostavno direktor između ostalog ima i taj posao da sprovodi neke mere ministarstva. E, koliko sada je i ministar kvalitetan i to česta smenjivanja. Pa znate, zadnjih 20 godina prošlo je 20 ministara, da tako kažem. I nije tačno da... Da. Ma ne, on je... Ne, možda, on je golubar, može o golubovima. Neće. Nećeš, da. A ne, on je nekad, gospodin Popac je nekad bio hrabar i to, međutim sada više nije, izgubio je hrabrost. Da. A dobro, kad budete spremni, vi izvolite. Da. Dobar dan. Jeste još uvek u sferi golubara? Da. Jeste. Ako će da pričamo o Vučiću i ovim naprednjacima, to može. Mislim, može o svemu i svačemu, ali ovako trenutno ne vidim razloga što bi baš o tome, ali... A to što preti da gubi. A, da, ma je. Ništa, malo pre smo imali... Je to uključeno? Jeste, u programu, ti kažem. E, a ovaj... Kad su našli me kutije izbjeglo... A, da. To je još uvijek nerazrešena misterija. Da. Pa ništa, ili sedite, ili... Nek. Da, drugi put. Vaši. Politička tema. Dobro, važi, prijatno, sve najbolje. Prijatno.
Pa najzad smo zatvorili tu temu oko štrajkova, s obzirom da je gimnazija jedina sada škola koja praktično štrajkuje i taj sindikat koji oni pripadaju, on još uvek nije postigao dogovor sa ministarstvom. Štrajk se nastavlja, po zakonu je, plate se smanjuju, evo danas je ministar najavio da će i sledeća plata biti smanjena. Za sve ovo vreme štrajka, a boga mi, štrajk ulazi, kažem, u peti mesec. Ne valja samo stvarno to što, evo, mala i velika matura su na pragu, neophodna je dodatna nastava, da li se ona sprovodi redovno ili ne, vidjet ćemo na kraju ispita kakve testove budu pokazali učenici, pre svega gimnazije. Mi ćemo sutra, poštovani gledalci, nastaviti ovu temu oko proizvodnje i distribucije mleka, i ne samo mleka, već tovnih svinja, kako je najavilo ministarstvo, koje je privremeno rešenje i koje će trajati kratko, da se ta cena, recimo, otkupa svinje u klasi od 90 do 110 kg otkupe od proizvođača po 170 dinara, druga klasa po 150 i treća po 140 dinara za kilogram žive vage, kako se to kaže kod proizvođača. Takođe moći će i da se preda kao kompenzacija za dobijanje merkantilnog kukuruza. To su samo neke intervencije. Morat ću poljoprivredi da se napravi neki rez. Dobar dan. Dobar dan. I da se reše neki problemi na duže staze. A čuli ste, imamo potencijala, imamo još uvek dobrih proizvođača, mada, nažalost, selo nam stari, sve je manje mladih ljudi, mada, evo, onaj podatak da su Vojvođani krenuli da daju besplatne salaše i kuće mladim bračnim parovima koji žele da se vrate na selo, da izgrade, odu na selo i započnu neki posao. I to posebno školovanim ljudima. Dolaze ljudi da se može i se pokrene celokupan život u jednom selu, jer smatra se da ti ljudi će da se uključe u mnoge aktivnosti u jednoj lokalnoj zajednici, što je cilj takve jedne akcije. I evo, do sada je preko 80 parova iz većih gradova u Vojvodini prihvatilo takav poziv. Sami su razgledali kuće koje će biti ustupljene, i ono što je interesantno, kada uđu u jedan takav aranžman, 10 godina neće moći da otuđe takvu kuću. Ukoliko to budu uradili ranije, morat će i da napuste tu kuću, i ta kuća će biti data na korišćenje nekom drugom paru iz grada. Tako nešto bi mogli da primene i ovde u centralnoj Srbiji, uopšte u celoj Srbiji, jer toliko ima napuštenih domaćinstava. To je najviše su iskoristili fondacija Ana i Vlade Divac, koji su za ljude koji su ostali bez krova nad glavom i u nepogodama, i ljudi koji su došli sa drugih strana, otkupljivali takva domaćinstva i davali ljudima na korišćenje. Sve je bolje nego da to ostane pusto i njiva ostane neobrađena. Tako da
ima i ovde ljudi koji odlaze iz grada. Nekada je bila politika da se seljaci angažuju i postanu radnička klasa, e onda su ti radnici postali ovde višak, pa su hteli da se vrate, umeđu vremenu nisu imali gde da se vrate. Tako da... Ne možemo, uvek smo u nekom raskoraku. To je interesantno. Pa ja kažem, ovom ulicom prolaze mnogi ljudi, evo i službenik naše opštine, pošto ovaj program je uživo. Dobar dan, gospodin Dobar dan, Stojaković. Poštovanje. Sekretar mesne zajednice Stara Čaša. Nisam, ja nisam sekretar, dobro, ja sam običan dobro, službenik. Pa, dobro. Ja samo da iskoristim ovo, kada sam posljednji put bio kod vas, video sam da na stolu kod vas ima puno rešenja. O čemu? O imovini i o ovoj zdravoj sredini. I zdravoj sredini, da. Tako. Znači, to bi praktično trebali ljudi sa vaše mesne zajednice da dođu i da podignu, je li tako? Jeste, da dođu da podignu da, na lice mesta. Ta rešenja da bi znali šta da uplati. Na lice mesta, da. Znači, šta se radi u mesne zajednici? Pa ima malo posla, narod svraća. Da se interesuje. Interesuje. E sad, možda dobro još niste organizovali, nema veze, ovi... prethodnih proleća imali ste ono veliku akciju čišćenja. Da li će to i ove godine? Ja ne znam da će to sad se održava, ali verovatno će sigurno da se odredi jedan dan, kad bi trebalo, da. Da se očistimo. Jer ipak ova mesna zajednica tamo je, ne može da se pohvali baš nekom higijenom. Mesna zajednica Stara Čaša, kao da sve ovo iz sa kolonije dolazi dole, tako? Da, da. Tako da to treba očistiti. Treba. Dobro. Šta ima na ovo ovako? Problem je... Materijalne prirode. Ovo je, mislim, ja sam pred penzijom. Dobro, bez obzira. Ja sam pred penzijom, tako da mene to može i mnogo i ne zanima. Čujemo da su telefoni u mesnim zajednicama isključeni. Sad su isključili struju, nije plaćena struja. Gospoda bi trebao da plate struju, pošto ne plaćaju. Znači, nema plata, nema struja, nema telefon. Pa kako da pružate usluge građanima? Pa kako, verovatno... Morat će građani da dolaze na lice mesta. Na lice mesta. Da. Hvala, evo ove informacije iz prve ruke. Ništa, uredu se. Da, sledeći put dolazimo mi kod vas. Dođite. Hvala, gospodine Stojakoviću, prijatno, doviđenja. Evo, čuli ste, poštovani gledalci, stanje u mesnim zajednicama. Imamo 4 gradske mesne zajednice, manje više u svakoj je slična situacija. Neplaćeni računi, isključena struja. O seoskim mesnim zajednicama nećemo ni da pričamo. Verovatno je situacija izuzetno teška, a znamo da su mesne zajednice, nekad su ih nazivali ćelijama ovog društva. Vi znate da recimo u jednoj seoskoj mesnoj zajednici ljudi obezbeđuju sve svoje potrebe. Tamo se vade stočni pasoši, tamo se vade uverenja iz knjige rođenih. Znači, svako selo to mora da izda čoveku da bi mogao da dođe da, recimo, promeni ličnu kartu ili neki drugi dokument. U tim mesnim zajednicama, kažem, odvija se život kao da je to je opština u stvari u malo. Ako nema struje, ako nema grejanja, ako nema telefona, ja ne znam kako te mesne zajednice funkcionišu. Dobar dan. Pitanje je, evo, a čuli smo malo čas i službenika opštine, pitanje za najodgovornije ljude, kada će uplatiti struju mesnim zajednicama, kada će se vratiti taj život mesnim zajednicama, da građani mogu da odu da potraže
da im se zameni sijalica, da im se uradi ulica, da im se uradi kanalizacija, da im se uradi vodovod, jer praktično sav taj, kažem, komunalni život je išao preko mesne zajednice. A kada on zataji, onda zataji sveukupan život u gradu. Pa, ja mislim da smo danas, ne znam, Jeco, šta ti misliš, evo, još malo je kraj. Jeca je danas u ulozi kamermana. Peru Devića nismo pitali, ali mislim, s obzirom da smo počeli pre 9, mislim da je pravi trenutak da odjavimo ovaj naš jutarnji program. Imali smo puno sagovornika. Zakazujem vam za sutra ponovno druženje u 9 sati. Nadam se, ako ne više, bar ovoliko sagovornika ćemo imati. Javite nam se. 319-990. Nametnite neku vašu temu. Slobodno pozovite. Ukoliko nas gledate na internetu, javite se ma gde bili. Čuli ste kako je u ovom gradu. Ima talenata, ima volje, ima snage, međutim, treba to nekako organizovati. Pa, neka bar deo ovoga o čemu smo danas pričali dođe do ušiju oni koji odlučuju, pa imali smo uspeh. Posebno, opet naglašavam, da Beovoz može da proradi za 24 sata samo ako postoji volja lokalne samouprave. Bio bi spas za naše studente i đake koji idu u Beograd svakodnevno da izlaze kod Vukovog spomenika, a to je praktično centar svih fakulteta i škola, jednostavno ne bi morali da izdvajaju i po 200 eura za stanove. Često na Miljakovcu, Petlovom brdu ili ne znam gde je već, pa onda odatle izgube još pola sata i više da bi došli do fakulteta. Ovako, Beovoz bi rešio to jednim udarcem. No, ovo, to je posebna tema, nadam se da će i o tome da razgovaramo ovih dana. Hvala i do gledanja, do sutra u 9 sati. Pozdravljaju vas Petar Dević, Jelena Dević-Radojković i Dragoslav Trajica. Imaš čaj kao ćeš ti... Ne. Da ti popiš? Ne.